Dobrodošli u još jedan Informer podcast. Moj gost je Čedomir Jovanović. Čedo, dobrodošao. Da, hvala, dobar dan. Razmišljao sam kako da te predstavim za one koji te vole. Ti si maksimalan frajer, lider LDP-a, čovek da ide ono ko ide glavom da niko ne sme nogom i sve ostalo za one, onih malo više koji te ne vole. Si Čeda narkomančina, Čeda izdenik, Čeda šiptar, šta još? Ima svašta. Čeda čada, Čeda akonkagva, Čeda vara. Šta si ti u stvari, odnosno ko si ti u stvari? Pa dobro, nije mi u životu bilo dosadno. Pročitao sam nedavno na RTS-ovom portalu. Fantastičan intervju koji je Aleksandar Deroko dao politici polovinom 80-ih godina. Oni su napravili sa njim intervju povodom njegovog 86. rođendana. I onda su ga pitali da im kaže neku svoju ocenu života koji je živeo, a taj život je neverovatan. Ovo je sada neko drugo vreme i mi smo izgubili čak, davno smo izgubili potrebu, a ne postoji više ni tendencija da nas neko vaspitava tako što bi nas vratio ljudima poput Deroka, ali taj život, on je bio nestvaran. Jedan od 1300 kaplara, jedan od prvih pilota na Solunskom frontu, jedan od najbližih prijatelja Raska Petrovića, jedan od najvećih arhitekata našeg naroda, fantastičan etnolog, profesor Bogdana Bogdanovića, akademik, neverovatna osoba. I a onda sad od njega pitaju kako bi vi sad, šta bi sad tu u svom životu rekli. To su neke situacije koje tako naiđete njih, pa ih onda ostane vam kao žiljak na mozgu za ceo život. Eto, hvala RTS-u. Ako to smem da kažem u ovom vremenu. Naravno, u kojem se, rekao bih hvala Informeru da ste objavili to. Ja nisam, razumem. Ali zaista hvala što su me vratili tome. Onda kaže, ne bi se menjao i ne želim. Kaže, nisam prošao kroz život kao pas kroz rosu. Nisam se provlačio, tako da... Ok, možda bi bilo i meni i svima drugima jednostavnije kada bi ta glupa osporavanja dobila neki konačni odgovor i tako otišla negde u fioku, ali to se nikome nije desilo, pa se neće desiti ni meni. A onda ja ne želim previše energije da trošim na sve to. Kad me pitate kako da me predstavite, ja mislim da je dovoljno da kažete moje ime i onda je to erupcija. Kako ti sebe vidiš, znaš, to je ono, okej, kako te drugi vide, obično jesi ono što, kako te drugi vide, bilo to istine ili ne? Vratio sam se treningu posle tri godine. Pokušao sam prošle godine. Da, ojačao si, vidiš. Pokušao sam prošle godine i onda su me prijavili lekarima, a već sam počeo da planiram čak i neko ronjenje i lekari su... ovako baš protestovali, pitali me da li je moguće da sam i prema sebi toliko lud. I rekli, ne dolazi u obzir bilo kakav trening, fizički napor, i čovječe, pre tri meseca si izgubio vid. Sam imao 102 dana bolnice prošle godine. I onda se tu, onda sam odustao od svega toga i to je bio onako još jedan break koji je trajao gotovo godinu dana i sad sam se vratio. I šta treniraš? Pa sve.
sve. Ako spremam se, voleo bih da u septembru pobegnem negde na ronjenje. Vratio sam se na 25. maj u svoju teretanu. Spinning, sve ono, kao da sam juče izašao, preskočio sam te tri godine i brišem taj pakao od života. Neću da se žalim, mnogi su prošli mnogo gore od mene, ali ne bih da čak ni da mislim o svemu tome, kamoli da se na to vraćam. E, glavno sada ja dolazim tamo i svi su se obradovali, ti ljudi koji me poznaju, onako to osoblje koje radi. Moji ključevi stoje kao da sam juče izašao, a ne pre tri godine. Ja tamo imam neka svoja dva boksa, jedan za odelo, izvadili su onu pregradu za cipele, da bi moglo da mi visi tu odelo, a ovi drugi za peškire, za te stvari koje onako koristim posle treninga za tuširanje. Sve moje stoji kao da sam juče izašao, ja odem i počnem da treniram i vrlo lako se čovjek adaptira na ono što voli i ono što i situaciju koju mu je prijatno. Ali sad tu krene neka priča, tu pojave se ljudi, pa sad onako nekad je taj onako break od tri godine možda bude i mnogo više. Ljudi se prelome u jednom trenutku i sada ja neke od njih pamtim kao momke, a sada više nisu. A oni me gledaju i kaže ti si još uvijek kao dečak. Ja kažem, jer to plus ili minus? A oni kažu, čini mi se, kaže da je u tvom slučaju kaže, nema šlema koji bi tu glavu čuvao dok udaraš ponovo u zid. Tako da, ne znam. Što pričam o toj teretani, što sam u njoj 28 godina. ceo jedan život. Sad kad me ti pitaš šta bi rekao sebi, ne znam šta više osim tog imena. I ima tu puno kilometraže. Ja sam u te svoje 52 godine ugurao ko zna koliko nekih normalnih života. Nije mi bilo dosadno. Sasvim se setio, izviri što te prekidam. Vidimo se učitelji Baneta Grebenarovića. Ono što mi doživimo za jedan dan, to obični smrtnici ne dožive za cijel život. To bi... Ja si to htio da kažeš. Pa jednom je, meni je Mesić jednom prilikom rekao, kaže, si ti svestan da si da si ti istorijska pojava? Ja kažem, pa ta istorija se neće pisati nikada. Ona će se, trudit će se da tu istoriju zaborave kod mene kući. A on kaže, pa pusti ti kuću i one koji bi to da zaborave. Kaže, ti si za fizičare postao istorijska ličnost jer dokazuješ svojim životom da je materija neuništiva. Kad si prvi put razboleo u životu? Pamtiš to? Evo sad ovo, to sa tom koronom. Inače, pre toga ne. Dobro, ja znam za jedan slučaj, ali to nisi bio tako mlad, odnosno jesi bio klinec, ali za vreme protesta 96. 97. si imao upalu pluća, to isto. Pa imao sam, da. Pa dobro, imao sam... Samo što si bio u onoj jaknici. Jeste, primao sam Longacev na... u kabinetu na Filozofskom fakultetu svakog dana, ali to ne računam za nešto ozbiljno. Na nogama sam to izgurao. Ali jeste da, imao sam tada... Ali to me nije zaustavilo. Ovo me ubilo. Ovo mi je krenulo život. Pa dobro, ali to verovatno ima veze. Te upala pluća iz sredine 90-ih s ovim kako pa si podnao. Pa ne znam, oni su... To zato što su tako lepo lečio. Kod mene ništa nije uobičajeno, pa nije tako ni ta korona. Oni su rekli sam ja ono case report slučaj. Sve je izgledalo toliko drugačije od onog što je bilo uobičajeno za tu beštiju. Tako da ne znam šta da kažem. Ne želim se, okej, izgurao sam sve to. Žao mi je što sam maltretirao porodicu, što su se oni namučili pored mene, tako ljude koji me vole, i njih ima. I neka čovjek... Neka čovjek mora i da se razboli i završi u bolnici, onako na samrti, da bi shvatio koliko ga ljudi vole, poštuju i... To je bilo, onako, ja nikad o tome nisam razmišljao, ali... Pazi, tad su i tabloidi o tebi pisali pozitivno dok si bio u bolnici. Da. Valjda je to dobro za tiraž. Do duše stavljali smo. Meni stalno... Mislim da su ti stavljali reket u ruke. Ne, to je bilo posle. A, posle, to je bilo posle.
Ovo, tad su se opet vratili onome, tad smo opet ovaj, uspostavili normalne odnose, tradicionalne, ali tokom te bolesti zaista su svi ovaj, ovako pokazali neku vrstu razumevanja i ne samo prema meni. Ja mislim da i to mi je toliko žao. Da, ja sam uvek voleo ovaj naš narod. Nekako nisam od onih ljudi koji guraju pod tepih, eto to, odakle su, šta su, ko su. Moj Mihajlo je otišao kao tinejdžer u srednju školu u Edinburgh, imao je tu sreću, izgurao je tamo. E, ako bi je fantastičan đak i dobri je student, ali i on je sportista isto. I onda je igrao za školski rugby tim. A Edinburgh je sedište škotske ragbi reprezentacije. Onda pre utakmice njihove reprezentacije na stadionu igra tim njegove škole protiv tima neke druge škole. A Mihajlova škola je bila kultna škola tamo u Edinburgu i oni kad odu u grad, ilaze subotom u grad, nose na svoje odela, odu na sendvič, na neku Coca-Colu, to ne može se desiti da oni plate u restoranu, da plate u restoranu račun. Ceo grad je ponosan na njih, tu postoji jedna vrsta kulta. Inače, školu je osnovao jedan od najbogatijih Škota toga vremena, pošto mu je sin otišao u Prvi svetski rat i poginuo u Flandriji. Onda je on, u znak sećanja na sina, osnovao tu školu i zaista ima reputaciju jedna najbolja škola na svetu. Svakog 11. novembra podižu zastavu i to je onako tradicija. Obeležavaju tako to veliko primjer i kraj Prvog svjetskog rata. A eto onda Mihajlo je tamo igrajući za njihov tim uvek nosio onu gumu ustima srpska trobojka. I onda on tako pošalje sliku i koliko to strano izgleda ovde među nama, a tamo je tako normalno. I onda svi su ga pošalje, govorili onoga mali Srbin. Tako da, ne znam, ja sam uvek u našem narodu video i to njegovo dobro lice koje smo mi nagaravili, pa tako čovjek mora da se potrudi da dođe do njega. Nekako kad je teško, mi znamo da budemo neverovatno širokogrudi, solidarni, pokazujemo empatiju, pomažemo jedni drugima, potpuno drugačiji nego što bi inače... Što se inače ponašamo. Sjeća se kad su bile one poplave 2014. godine, kad je ceo grad u petak uveče, onako, ja sam tada otišao za Obrenovac sa mojim obezbeđenjem, jer je Saj išao, tad je iz Valjeva se prebacili za Obrenovac. Mi su bili prvi koji su došli tamo. Sam ja otišao sa njima, ja sam ronio, imam iskustvo da ronim u takvim situacijama, oni nemaju. Onda sam ja otišao sa njima i bio tamo u petak i subotu, u nedelju ujutro sam se vratio. Za Beograd nisam bio kod kuće dva dana i te dve noći, odnosno dan i noć, dve noći. Ali se sećam da, i to mi je Jelena posle pričala, da su momci i devojke koji su izašli u petak uveče u grad, da su završili negde kod Šapca na nekim barikadama, da su vukli džakove, da se to masovno odlazilo kod Sava centra, da su dolazili autobusi i vozili tako volontere gde je bilo potrebe, da li Šabac, da li Sremska Mitrovica, da li Obrenovac. Onako samo eksplodiralo jedno onako dosta asocijalno društvo kako smo mi svakodnevno i pokazalo svoje srce i neverovatnu energiju. I onda su se posle vratili na fabrička podešavanja. Ovo koji ti rekao tradicionalne. Pa jest, onda se tako nekako ono prepustimo to nekoj svakodnevici, zaboravimo ko smo, šta smo, zaboravimo na sebe. Meni se te stvari dopadu. Onda najgori među nama, onda oni monopolizuju to što smo mi i onda nekako pomisliš da treba da se ugrizeš za jezik i da začutiš kad nekom treba kažeš da si Srbin, da si Srbije, da ja nisam zaista takav, drago mi je što ni moja deca nisu, ali imamo te divne osobine, oni su tada, eto, kad govoriš tim tabloidima, neko javljali su se ljudi, kaže, znaš šta, aj, kao i ti sam razumeš ono šta je posao, mi kad stavimo tebe i cecu na osnovnu stranu, sve se proda, mora od nečeg da se živi, kaže, u ostalom, nikad, ja zaista nikad nisam ni pravio neku posebnu frku oko svega toga, i čak nisam bio ni kao Clinton, on je govorio, pišite šta hoćete, samo neka bude lepa slika. Da, ja, ja nisam, Gregović je to rekao. Jer i on to rekao, da. Pa da.
Ja ni to nisam čak nikad pomislio, ali su se javili ljudi svi, to ti kažu da, i tabloidi. I tu su ovako od krvi i mesa i nekako, ja ne mislim da su Informer, Kurir, Zadruga, Elita, svi ti likovi koji se često pojavljuju u tim formatima, prvi problem Srbije. Ja uvek kad to vidim, ja kažem, čekaj, što narod gleda njih, što ne gleda nas? Gleda ono što mu je zanimljivo. E, sad kad si pomenuo priča o Srbima, ko Srbima, odakle su tvoji? To nisi nikada pričao. Ti si rođen u Beogradu, ok, na Novom Beogradu, ali odakle tvoj potič, Jovanović? Ja ne znam zašto bi o tome... Ono, svi pričaju o poreklu, znaš da Srbi to vole. Moji su došli odavde. Ali moj pedigre im se neće dopasti. Ja. Pa dobro, ajde vidim. Da, a inače, onako vrlo, vrlo interesanta priča. Mimo činjenice se tu pojavljujem i ja kao njen akter. Moj otac je rođen u Pirotu 39. godine, u staroj pirotskoj porodici. Poslanik Demokratske stranke Toma Panajotović, koji je bio predsednik opštine Pirota od 96. do 2000. godine, u vreme one koalicije zajedno. Kad je postao poslanik u Skupštini Srbije, ja sam bio šef poslaničke grupe, onda sedeo je pored mene stalno. I jedan dan mi donese knjigu. I kaže, izvoli ovo. I ja kažem, šta je to? Ovo kaže, pogledaj. Ja pogledam, to je knjižica koju je izdao muzej u Pirotu. I zapravo to je knjiga o dedi moga oca, o mom pradedi. Stojanu, koji je bio gradonačelnik Pirota. Ali on je bio socijaldemokrata, socijalista toga vremena. I to je jedan detalj, kada je Pašić dolazio u Pirot, on je bio jedini, Pirot je bio jedina opština u Srbiji, jedini grad u kome radikali nisu bili vlast. Onda on njega zove, kaže, Stojane, dođi, ajde, kaže, dođi kod nas, a on neće. Onda se tu nešto sporečkaju, a on se digne i kaže, ajde, vodite me u APS. A onda se tu neki žandari, ono što izvedu ga napolje, on pita, šta radi Stojane, kaže, ide u APS i peva. A inače, zašto je on meni interesantno? 1915. godine je sa pet sinova otišao u Prvi svetski rat. Samo se jedan vratio. Jeste, da. Da, on je otišao sa pet sinova. Inače, svi znate za Pukni Zoro i Gvozdeni puk. Stare pesme. Da, mogu bi Magnifico dosta da vam pričao o toj pesmi, da ne pričam ja. Da. O studiju, njegovom studiju u Parku Tivoli 2011. godini. Celom danu u kojem su se družili on, njegov otac, ja i naš zajednički prijatelj Igor Arih. Njegov otac je inače jedan od onih neupisanih. On je bio podoficir vojske, ali neki zastavnik. I odbio je da se prijavi onda kada se to radilo u Sloveniji 1991. godine tokom juna meseca, i ostao je čovjek bez lične karte, bez matičnog broja, bez pasoša, on ne postoji. Ali kad je čuo da sam ja u Ljubljani, Jelena je otišla u pivaru Union, tamo je pregovarala sa njim, ona je na naspram Parka Tivoli otišla da pregovara sa njima oko neke krupice, a ja sam sa Igorom Arihom i Magnifikom sedeo u studiju. Došao je njegov otac, doneo galon neke rakije i rekao, ajde da se pitamo, da smo mi tu ceo dan sedeli i pričali. Tad je napravljena ona kankan verzija Marša na Drinu. Tad se, Boga mi, daleko odmaklo sa Pukni Zoro. A zašto o tome pričam? Zašto je postao još jedan puk? Gvozdini bio je Leteći. Leteći je bio iz Pirota. Oni su svi izginuli. A 2018. godine ja sam bio na večeri u Tikasu, pio je petak uveče, i ja sa te večere sedem u auto i kažem, idem na Zetinlik. Jer su tamo svi, neki moji su u kraj Vida, u Plavoj grobnici, ali ovi drugi su na Zetinliku sahrani. Kažem, idem na Zetinlik, da upalim sveću.
I onda mi kažu, da li si normalan, kako ćeš sad, ja sedem sam u kola, krenem, tako obezbeđenje za mnom, dođemo do makedonske granice, Zaev da svoje obezbeđenje, oni do Grčke, tamo Grci poslali obezbeđenje, kad dolazi neko iz Srbije, posle shvatio zašto sve tako mi se povijezda, neka državna delegacija dolazi. I uglavnom u 11 sati mi smo bili 5 km od Zetilnika, ja zaustavim auto i izađem i sa telefona na YouTube-u nađem kreće se lađa Francuska iz pristaništa Solunska. I onako pustim tu pesmu i počnem da pevam. Onda sa mnom Makedonci i Grci, pa sad svako ko šta razume i kako zna i ume. Onda smo to otpevali i nastavili dalje. Prva kapija do koje smo stigli, ja tu zaustavim auto i izađem, to je bila Francuska. To je francuski deo groblja. Neki oficiri stoje, pozdravljaju me ja u espadrilama, kako sam izašao na večer, bela košulja, espadrila i neke teget pantalone. I ja ovako, oni mene vode, izvode me, špalir vojnika, meni daju venac, pucaju puške i ja sam usred neke ceremonije. A sa mnom je i Kenan Hajdarević, moj drugar i naš poslanik, stari LDP-ovac. Ja onako isto u šoku i sad ja gledam nas tu vode, oni predaju raport, ljubim sablju, stavljam venac, odatle me vode na englesko groblje, sa engleskog na italijansko. I tako mene provedu kroz svata groblja, oko mene su neki uniformisani ljudi, predstavnici jedne, druge, treće zemlje. I na kraju ja završim kod starog Đorđa. On sam sedi na onoj stoličici svojoj, onoj montažnoj, maloj. I si takav stočić, na stočiću par čaša onih za rakiju, flaša rakije. I on kaže, si ti? Ja kaže, ja sam. Kaže, pa da, ajde, kaže, da popijemo za pokoj duši. I on sipa onako rakiju, nas dvojica tu, Kenan slika telefonom. Kaže, ali su se ovde uzmuvali i mislili da dolazi neka sila iz Srbije. Kaže, sad shvatio da je, kaže, biste neka državna delegacija. Ja kažem, ne znam, kao ja sam samo došao da upalim sveće. On kaže, teško ćeš upaliti, sve je zatvoreno. Zašto je to pričam? Tako što tamo su završili svi sa očeve strane. Njegov otac se jedini vratio iz tog rata. Kad je počeo drugi svetski rat, pošto su bili čuvena pirotska porodica, sve su ih Bugari pobili. I dedu? Da, sticajem okolnosti je, otac ne zna kako preživa, tada ima 2 godine. Koga je gde sklonio, on je, znam, pričao mi da je dočekao oslobođenje u Prištini. Toga se kao dečak seća, imao je 5-6 godina. A koga je čuvao tada? Neka rodbina ili? Ma ne, kakva rodbina, svi su pobijeni, nema rodbina, nema niče. Ko čuvao, ko to zna? Onda, kaže, stavili su ga u neki kamion i završio je u Borovu selu u nekom domu za decu bez roditelja iz kog je pobegao vrlo brzo, kaže, su bile neke strašne bube po zidovima pa ga je to plašilo. A onda je tako pešačio i stigao do Skoplja. I u Skoplju su ga onda opet tako negde pokupili, tad su te službe tu postojale i završio je u Skoplju osnovnu školu, srednju školu, taman kada je bio onaj zemljotres, on je završavao gimnaziju i onda došao u Beograd i srušenog Skoplju i Beogradu završio arhitekturu i ekonomiju. I o njemu mi je Nebojša Popov pričao uvek. Kaže, povukao si na oca, kaže, ali još na neko, kaže, ne znam ko je taj drugi. Ja kažem, što na oca? On je bio student, on je 68. godine, pa kaže, znaš, kad je ono, kad smo zaigrali kozaračko kolo u studentskom gradu, kaže, ceo studentski grad u kolu, kaže, samo tvoj Jole stoji sa strane i puši Nišku Moravu bez filtera i gleda. A ja ovičem, kaže, Jole, ajde u kolo. A on kaže, pusti me. Kaže, hajde u kolo, Jole, rekao je Tito da smo u pravu. On kaže, baš me zato pusti. Eto, to mi je Nebojša Popov, njemu ispričamo, posle kaže, što mi nisi rekao to? Kaže, ba, kaže, ej, kaže, nećeš ni ti svoje deci pričati previše o svom životu, ali uvek bio jedan onako vrlo, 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 vrlo rezervisan i zatvoren, introvertan čovjek, što i za mene, moj profesor Nebojša Pajkić za mene kaže da sam najintrovertnija osoba koju u životu video. Ja koju stalno brbljam. Ali možda negde je u pravu. Pričam što moram, pa nešto bih hteo. Nema to mnogo veze, to što si introvertan i što pričaš nije. Tako da je to je neka očeva priča. A tek je majčina je, moja majka je iz Podkozarja, iz Popovske kuće,
rođena je u maju, u junu, u julu je krenula ofanziva na Kozaru. 42. tako. Da. Ona je bila iz divne, imućne, imućne porodice. Deda je zapravo bio prva generacija koja nije sveštenik. Za njega mi kažu, recimo, dok sam još sretao tamo negde 96. 7. godine, ja odem da obiđem da vidim šta je tu ostalo posle rata od svega toga. Onako žena neka stoji, naslonila se na ogradu, šišti, ne može da priča, ali onako šišti, ja priđem, piše rukom, kaže, jesi ti Radin? A to tako se zvao moj deda. Ja kažem, jesam, kaže, isti si on. Ona ga pamti. Njega su razdvojili su tu, ustaši su razdvajali muškarce od žena, oni su razdvojili tako i majčinu porodicu. Majka je sa jedne strane ostala kao beba, imala je mesec dana, ostala je sa svojom majkom, sa sestrom Jelom, koja je imala 12 godina, i sa bratom Mirkom, kog je baka tu na brzinu presvukla, navukla mu neku haljinu i vezala maramu tako da ih je prevarila, on je imao 2,5 godine. I onda su njih oterali za Jasenovac, a ove su stavili na voz i oterali ovde na Sajmište. Njen brat Gojko iz voza je skočio i on je završio rat kao major, a drugi brat i otac su streljani ovde na Sajmištu, tako da je moja majka ceo život prelazila preko tog Brankovog mosta, ali uvek bila oslobođena bilo kakve mržnje, isključivosti. Ona je strašno nesrećna bila kada je počeo rat, danima je plakala. Ja vučem tu neku empatiju i razumevanje za druge, između ostalog i zbog, tu sam kraj nje i oca to negde tako pokupio i tako sam vaspitan. Prosto nikad nisam čuo ništa isključivo iz njihovih usta o bilo kome. Puno ljubavi prema svakom čoveku, to ne da šta drugo da kažem. Oni su završili u Jasenovcu, onda je jednog dana, valjda kako je to bilo, to je bila onako baš fabrika, klanica jedna. Jasenovac je jedini koncentracioni logor u kojem su žrtve bile u fizičkom kontaktu sa dželatima. Ovo drugo izvedete tamo, streljate neki vod, vojske te strelja, zatvorite u gasnu komoru, ošišujete pre toga, im treba kosa za sedišta u kamionima i tenkovima. A ovo je jako bila jedna kasapnica, eto kao. I onda kaže, to bi sveća se, to je baka pričala, i tako tu stoji u redu, onih mlate nekim maljevima. I onda je ona u jednom trenutku očajna, uhvatila ovog Mirka za ruku, tog dečkića od 2,5 godine, sina, moju majku stegla u naruču i se je uviklila Jelo za mnom i skočila tu, to je ušće une u Savu bilo. I to je leto, pa je tu plitka voda, nekako se ona tu, šta je, kako se ona snašla. Oni su pucili, otkrinuli list na nozi, ona je pregazila tu reku, otišla u šumu i ostala u šumi, u nekoj improvizovanoj zemunici do septembra 45. godine. Sama? Sama sa troje dece. I onda se vratila kući, to je bilo zgarište, svi pobijeni. Tu su našli na... Oni to zovu bunjište na tim temeljima tih spaljenih kuća. Mm-hmm. Našli su poludivljeg dečaka koji je bio iz porodice Krnjajić, njihovih najbližih komšija. Njih su sve bacili u bunar i onda pucali od ozgo, ali on je bio zatrpan nekim telima, pa je sticam okolnosti preživao. Koga izvede iz tog bunara, to ni sam nikad nije saznao. On je onako jaukao. Neko ga je odatle izvadi i on je bazgao tu po tom spaljenom selu 3 godine, nalazi se kako je znao i umeo. Eto, dok se nije vratila majčina porodica, onda su ga oni prihvatili. A on se zvao Čedomir. I moja majka je od promrzlina u toj zemunici bila nepokretna. I onda je nju on nosio na svojim leđima do 51. godine. Znači, od 46 godina je nosio na svojim leđima. Kad idu u školu, on je stavi na leđa i nosi do škole, kad iz škole idu kući, on je nosi, kad negde treba, on je, eto to, to je bilo, znači, ne možete da ga vidite da mu ona nije na leđima.
Čedomir Knjajić. I oni su se strašno voleli. I mene kad je majka rodila 71. godine, to je bio težak porođaj. Vrlo komplikovan. Tad si pravio probleme. Dobila je sepsu i bila je na samrti. Bila je na samrti, a moj otac mi je dao ime Čedomir po njemu. Da, po njemu mi je dao ime. Inače Čedomir Knjajić je divan čovjek, intelektualac. On je iz te bede, iz tog pakla stigao do mesta direktora Privredne banke Sarajevo u trenutku kad počinje rat 92. godine u Bosni. Jedan od najuglednijih ljudi u Krajini tamo, u Prijedoru, čuveno, gde smo se proslavili. Eto, taj ovako urnisani narod je doživeo da najgori u njemu drugima rade ono što se njemu samom desilo, i to je katastrofa. Tamo smo obeležavali belim čaršafima kuće u kojima ne žive Srbi, a svako ko nije Srbi mora da nosi belu traku oko ruke, na rukavu. Pobili smo gotovo 4000 Bošnjaka i nešto Hrvata koji su tamo bili. Sačuvaj Bože. Katastrofa. Eto, taj nesrećni narod je to mu se na kraju desilo. Uglavnom, Čedomir se vratio u Prijedor, a njegov sin sa pravnog fakulteta u Zagrebu, gde je bio student, Saša, imao je i Marijana, koji je bio dete u tom trenutku. I onda su ga pozvali i tražili od njega da bude šef kriznog štaba. A on njima odgovorio: pa vi od mene tražite da ja budem sa vama, a vi ste kao oni što su me bacili u bunar 42. I šta se dogodilo? A onda su mu oni rekli da ne sere previše. Jer se šalju deca na koridor i da bi bilo pametnije da misli na svog Sašu. A onda rekao samo 5 minuta, otišao do kuće, uzeo Marijana malog u naručje, ženu za ruku i Saši rekao: dođi sine. Vratio se nazad u opštinu i pred njima rekao: ja sam ti dao život, ali šta god da uradim, ja ti ga ne mogu oduzeti, o tome neki svemir odlučuje, ne ja. A jedino čovjek, jedino sebi može obraz da uzme. Sine, oni mene ucenjuju, traže mi da sa 60 godina budem kao oni što su me u bunar bacili kad sam imao 6. Oprosti, ja to ne mogu. Morat ćeš svojim putem kako ti je suđeno. Tu ga poljubi i odatle njega pošalju na Orašje. I Saša je na Orašju bio do januara 96. godine. Od maja 92. Bez jednog dana. A gde si ti bio? Odsustva. Eto. Gde si ti bio? Tebe zatekao rat u vojsci. A nisi završio priču o mojoj majci. Čekaj, babo, rasplinjavaš se. Koja je interesantna. Znam. Zato što je meni to priča o ovom narodu. Zanimljivo. Moja majka je od Mršića. I znaš što je još zanimljivo pre nego što završiš? Naglašavaš Jasenovac, to znači, to samo govore Jasenovac, naglašavaju samo ljudi koji su iz tog kraja. Pošto je moja baba je iz Jasenovca. Da. Godinama smo odlazili tamo, kad padne Sava, juna, onda ispuca ona zemlja i kruni se. Pa se tu traže kosti, bilo koje, da svako sahrani onog što je preostao. Eto, to je godinama taj narod tamo tako živeo. Moja majka je od Mršića,
Međutim, ja nikad ona nije, nikad nismo streli nigde Mršića. 89. godine ja sam igrao vaterpolo, bio sam na pripremama reprezentacije u Risnu, u Boki Kotorskoj, u hotelu Teuta koji imao bazen, pa je to bilo jedno od mesta gde se odlazilo na pripreme. A ona dođe da me obiđe. I sad sedimo na terasi, ručamo, razgovaramo. Ja sam imao 18 godina. Prilazi neki čovek i kaže, izvinite, gospođo, ko ste vi? Ona kaže, ja sam Milana Jovanović, ovo je moj sin. On je ovde na pripremama, pa sam ja došao da ga obiđem. On kaže, prostite, molim vas, što sam zasmetao, ali vi toliko ličite na moju majku da sam ja zanemeo. Eto, mali, ako ti bilo šta zatreba, dok si ovde, ove prve kuće tu, to smo mi Mršići, šta god da mogu da pomognem, pomoću ti rado. I kaže, moja majka, kako ste rekli da se prezivate? On kaže, Mršić. On kaže, moje devojčko prezime Mršić. I on ovako pogleda i kaže, jel vam neko u porodici sveštenik? A ona kaže, pa svi do moga oca su bili sveštenici. I on kaže, ja moram da sednem. I sedne čovek, uzme sipa sebi čašu, bila na Radenska tri srca. Sipa tu čašu kisele vode, onako prebledeo. Popije čašu i kaže, našao sam trećeg brata. Za skratim priču, tamo u 19. veku, bila je neka krvna osveta u pitanju, nešto se desilo. Uglavnom, tri brata iz Risna su pobegla. Jedan je bio sveštenik, jedan trgovac, jedan moreplovac. Sveštenik je išao nekim svojim putem i zaustavio se tamo u Potkozorju. I ja sam njegov potomak. Inače, ta crkva u koju su oni podigli, u kojoj su služili iz generacije u generaciju, je posle Glinske crkve najveće stratište Srba u Bosni, a verovatno i uopšte u tom Drugom svetskom ratu. Tamo je 400 ljudi zapaljeno u toj crkvi 42. Živo. Živi, da. Za razliku od Glinske, gde su ih prevarili, pozvali su ih da ih pokrste. Ovde nije bilo iluzije šta će se desiti. Tako je ona završila. Podigli su je moji preci. Kaže, našao sam trećeg brata. Sad taj sveštenik je otišao, on se zaustavio na Kozari. Moreplovac je plovio, pa se vratio posle 20 godina. I on je njegov potomak tu iz Risna. A treći, verovali ne, na njega sam naknadno upoznao. To je onaj čuveni, on je bio kapiten Hrvatske Cibone i Hrvatske reprezentacije, Veljko Mršić. Ja se sećam, igla se neka utakmica, on onako tovari pošteno, ja kažem, mudri rođače. I eto, vidiš, iz jedne porodice, kakav je ovde život bio, iz jedne porodice stigo si od tri brata, stigo si do jednog Srbina, jednog Crnogorca, liberala i jednog Hrvata. Prošle godine sam bio u Perastu, pa sam onda otišao i do Risna, javio sam im se. Eto, to je ta neka priča. Htio sam da te pitam zanimljive priče. Eto, to nisi ispričao. A gde si bio za vreme rata? Ja znam da te uhvatio rat u vojsci, tako, ovoj 90-ih. Bio sam gde su hteli. Nikada o tome nisi pričao otvoreno? Pa nisam, nije bilo pitanje izbora. Uglavnom, nije mi zaobišlo ništa. A ostao sam... Da te zateko rat? Ti si bio već džomba, ono... Nisam bio džomba, mene rat uhvatio. Ja se sjećam da... Moj prvi susret sa vojskom je zapravo vojna policija koja je uhapsila u Ljubljani. Aha. Jer sam ja, naravno... Zakasnio. Pa da, dve nedelje imao sam devojku, ludo smo se voleli i meni na pamet nije padalo da ja nešto sada trčim u vojsku. Trebao sam da se javim tamo, ne znam, 15. septembra. Mene su uhapsili čim sam sleteo na aerodromu u Ljubljani.
vojna policija sprovela do Pule u nekom kupeu, bez stakla je bio prozor, tako da sam ja do Pule dobio temperaturu i završio u Rojcu u bolnici. I onda sam dve nedelje bio u bolnici, posle dve nedelje su me poslali na Muzil, poluostrovo, na kojem je 4000 krava, ne znam, nekih 400 nas guštera, jedno beskreno prostranstvo. Znam da sam tamo došao, da su ono šatorsko krilo istovarili sa svom opremom, da ja to nisam teo da nosim. Rekao sam da ne mogu i da sam na bolovanju. Onda su to za mnom vukli. Prvog dana sam, čim sam došao tamo, opet sam pobegao. Došla mi je devojka u Pulu, sjeća se nekog zatvorenog malog privatnog hotela Milano. Onda sam tamo bio 7 dana. I posle 7 dana ona se vratila kući, a ja sam u nedelju uveče onako došao na kapiju. Kao da sam izašao tog popodneva. Onda su pozvali dežurnog oficira. Njega ću pamtiti Petrović se preživao, njega ću pamtiti celog života. Onda je on došao i ovako gleda me na onoj kapiji. A ovo tu vojna policija kaže da ga vodimo. On kaže, ne, idemo nas dvojica da prošetamo. I onda sad tako mi šetamo tim poluostrovom koji je ogromno. Pa kaže, ajmo do mene u kancelariju. Odemo tamo, on skuva kafu, stavi mi tako kafu, pije. I onda kaže, ti ne znaš činove? Ja kažem, nemam pojma. Otko znam, on ima neke palete, ne znam šta je to. Kaže, znaš, ja sam ti kapetan bojnog broda. To ti je u mornarici ono što ti je pukovnik na kopnu. Ja kažem, dobro. A šta ti misliš, šta radi kapetan bojnog broda s tobom blebanom u nedelju uveče na Muzilu? Ja kažem, nisam razmišljao što o tome. A on kaže, plaća cenu. Pa ja ću otim, kažem, ali te interesuje zašto plaća? Pa ja kažem, ne. Kaže, bilo bi bolje da se zainteresuješ, pošto vidim da si u mojim cipelama već. Kada, znaš, ovaj kapetan bojnog broda, što ga ništa ne razumeš, i on ti je bio lud od ljubavi. Pa je tako, misleći na ljubav, nasukao podmornicu. A onda su ga izveli na disciplinski sud, podmornicu mu oduzeli i poslali ga da prašinari po Muzilu. A kad je počeo da prašinari po Muzilu, ljubav zbog kojim je bio lud se okrenula i otišla kod nekoga ko vozi podmornicu, jer neće prašinara. Kaže, znaš koliko ćeš puta u životu voleti čovječe, nemoj svoj život da uništavaš tako glupo. Znaš kako je ovo vreme, znaš šta bi ti ovi kreteni od života sada napravili. Spakovali bi te, poslali bi te negde gde će se sutra ginuti i ne bi trepnuli. Ajde, idi, odmori se, pa počni malo da misliš na sebe. To je moj prvi kontakt sa vojskom. To i onda smo posle dobili, bila je farma krava na poluostrovu koju su podvijali, znači niko time nije bavio, pošto već počeo onako da, počela je kriza. I onda je neko po kravama ispisao HDZ, SPS, INA, tako neki sprejom, onim autolakom. A pošto je bila planirana zakletva, mi smo dobili zadatak kao najgori od vojnika, mi nemamo pravo da budemo na zakletvi, nego mi ćemo da čuvamo to stado, da ne dođe tamo na pistu gde su roditelji, rodbina i vojnice koji polažu zakletvu. Pita me da li krave nisu stigle. Ko je pobedila? Pa nas 10 treba da sačuva. Pa gde je ono? Pa to je bilo, to je bio haos. Pa gde nas 10 treba sačuva 300-400 krava? Pa to nije mogo niko, ono poluostrovo ogromno. Ono što ti si kao novo beogradsko dete, ono jovičan čuvanju krava. Jes, da. Nije mi zanadalo što imaju rogove. Eto. I posle gde si, kako si završio na ratu? Uglavnom se toga sećam. Ovo drugo, i što se sećam, trudim se da zaboravim. Ništa, onda sam odatle otišao u Divulje.
to je bila najelitnija jedinica tadašnje vojske. Sve najbolje što je postojalo u zemlji dolazilo je tu iz 63. i 72. iz specijalne vojne policije. To je bila jedinica od 30 oficira. A pošto smo mi bili tada neko socijalističko društvo, onda se podrazumevalo tu mora da bude i po neki vojnik, pa je uvek su tu bila po dva, tri vojnika. Eto, ja sam bio u toj poslednjoj generaciji te jedinice. Tamo sam došao u decembru 90. i ostao sa njima do kraja, do raspada zemlje. Pa sve što može da ti pade na pamet i još po nešto o čemu se nije nikad pisalo, uglavnom smo to bili mi. Otišao sam na sahranu u Vukovar 2017. godine. Umro je neki dalji rođak moje majke, odnosno neki brat od tetke, recimo, za kog sam ja bio posebno vezan, jer je on je bio jedan od direktora Vukovarske elektrodistribucije. I kad je počeo rat, onako mešovito, srpsko-hrvatska porodica, on je bio Srbin, žena Hrvatica, koja je tome vodio tada uopšte računa, kad je počela ta ludnica u Vukovaru, oni su svi više vremena provodili u podrumu kuće nego onako napolju u dvorištu, a ona je bila strastveni pušač. I izašla je jednog jutra kad se probudila da zapali cigaretu, pala je granata i njena glava je uletela u podrum dole gde je on bio sa dve ćerkice. Možda sad to ne može da se zamisli, ali on je od toga poludeo. E onda je do kraja tih, do Aranđelovdana, on je vozio bicikl po Vukovaru, išao s jedne linije na drugu. Tamo nekako prespajao struju, da ljudi imaju struju u kući kad se nešto desi tako. I uglavnom su ga znali i jedni i drugi, i tamo gde su bili meštani i Vukovarci, onda su ga čuvali. Pa to kaže, ide Radoslav, pusti ga on na biciklu, sedne na drugu stranu, tako. Međutim, ono u tom ludilu posle Aranđelovdana, da na njega je neko pokupio, on je nestao. I u maju, u junu 92. godine, nas zovu iz Međunarodnog Crvenog krsta, pitaju nas da li ga poznajemo. Našli su ga, on je bio jednom od tih divljih logora po Srbiji, onda sam ja otišao i uzeo ga. On se vratio u Vukovar i umro 2017. Ja sam otišao na njegovu sahranu i tad mi priđe hrvatski oficir i kaže, ja smijem da ti stegnem ruku? Ja kažem, naravno. Kaže, tamo gde si bio ti, tu je bila vojska. Kaže, ti ne pamtiš, ali kaže, zadužio si me za, kaže, dok sam živ i sve moje, dok su oni. Tako da jeste, mi smo bili tako. Ne znam šta smo radili, nisam siguran. Meni je i dalje onaj momak sa Jutela, sa onom antologijskom rečenicom. Oni bi kao da se odcepe, a mi bi... Mi kao branimo i... A mi im kao ne damo. Mislim, ne znam, to je, ima toliko tih detalja si nekih... Posle, ja sam tebe upoznao 96. na protestu, ja sam bio reporter Radio Indeksa u to vreme i ti si... Sećam se, vratio sam se, ja sam bio u Divuljama. Da. Do kraja. I tu su isto bile ozbiljne borbe. I vratim se, bio sam na Visu, komandant moje jedinice je otvorio ronilački centar na Visu, Siniša Žeković. I to je najbolji ronilački centar u Evropi, definitivno. Inače, Vis ima neverovatan taj akvatorij. Te karakteristike Visa su fantastične. Na 3 metra od obale imate dubinu od 100 metara. Ima dosta olupina, aviona, svega onako, baš raj za ronioce i ja volim da odem kod njega. Inače se on napatio puno, on je bio oficir do kraja, onda se vratio u Split i preživljavao je prvih 10 godina i preživljavao tako što je prodavao one, to se danas ljudi ne vjerujem da se toga seća, ali zna one kompakt diskove, divljake, od toga je živeo, što je prodavao po ulicama. Inače su mu oni tamo
baš pošteno naplatili to što je ostao do kraja oficir u jedinici. Ali tamo su bili takvi odnosi među nama. Tamo niko nije nosio činove, nisu se nosile oznake, nismo imali petokraku, ne zna se ko smo, ne zna se šta smo. Postojala je ta netipična veza zbog eto prirode tog posla koji smo se bavili, zbog ronjenja, zbog situacija u kojima stalno si u pari. Stalno si sa nekim, meni je para Toni Šupe iz Šibenika, javio mi se nedavno. Mi smo bili nerazdvojni. I onda sad tamo piče se Tuđman i Sloba, koliko mi imamo veze sa njima, nemamo nikakve. A sjeća se kad smo otešli Zemunik aerodrom i sad treba da se brani Zemunik. A to je tako. Sve ludo. Perišić je tu komandovo garnizonom, onda je on rekao, budete li pucali na vojsku, za mene je grad legitimni cilj. I tako si ponašao. A mi smo tu, nešto smo bili tu oko aerodroma, završili te svoje poslove i onda oni kažu, za Knin treba da se ide, a neki bezbednjak tu, oficer, kaže, a vi, kaže, vratite, nađite neke titovke, pa stavite titovke. Mi smo imali, nosili na izraelski igram pištolj, imali neke crne uniforme, stvarno ne znam što ni ko smo ni šta smo. Znam, kad smo ušli u neko selo, lupamo na vrata, a onda iz kuće žena pita, kaže, ko je? Mi kažemo, vojska. A ona kaže, koja vojska? Kaže, naša vojska. Šta da kažeš, Toni Šupe i ja, pa sad koja smo mi vojska? Ako staviš zvezdu na beretku, ubit će te neki snajper, a ako ne staviš, ubit će te onda što nisi stavio, onda ako staviš nešto drugo, onda smo mi bez oznaka išli, potpuno ikakvih. Ni oficiri nisu imali činove, ništa. I ovi nama kažu, stavite bolje neku titulu, kaže, ima tamo neki ludi pukovnik, jebe majku. Ako se ne nosi titovka, taj ludi pukovnik je Ratko Mladić. On je tada šamarao ove volontere, dobrovoljce koji su dolazili sa kokardama i... Tako da svašta se tu desilo. To sam htio da te pitam posle, znači kad si te upoznao 96. ti si bio, bar oni koji su te poznavali od ranije, da si došao ozbiljno pogubljen iz rata. Da nisi bio svoj. Pa... A tako si izgledao, mora se priznati. Onako, prilično pa si bio ronuo i prilično pogubljen. Znaš, ono, mršav, nisi bio oko sada... Ja se sjećam, ja sam došao kući, ja sam došao u svoju kuću, nisam se sa... nikog u njih nisam video više od godinu dana. A nije bilo mobilnih telefona, nije bilo pagera, nije bilo mailova, nije bilo ničega. Ja sam bio tako u jedinici da se ni ne govorilo gde smo i šta smo. Kad oni nisu znali ni da li sam živ, nisam živ. Onda u jednom trenutku čovjek je životinja. To sve postane normalno. Ne osjećaš ni potrebu nekome da se javiš, da ništa, prosto je tako. Ja znam da sam završen je, doneta odluka da se vojska povlači iz Bosne, sve se to nekako tako završilo. I ja znam da dolazim kući, izlazim na Krivini, onda kod Studentskog grada, izlazim iz one 110-ke, pozdravim se tu sa tih par ljudi s kojima sam eto živeo tu tih gotovo dve godine. I u svoj stan na četvrtom spratu u Studijskoj, tad se stanovi nisu zaključavali. To je još uvijek bilo takvo vreme. Ja znam da onako otvaram vrata stana, zakoračim i sapletem se na nešto u hodniku. I ja onako, dok sam pogledao šta je, nešto se uskomeša dole i ja shvatim da u stvari neki ljudi leže tu u predsoblju, na podu. A u tom trenutku se ovako na kraju hodnika, to je predsoblje, pa je onda tu dnevni boravak, a iz dnevnog boravka dalje su tamo vrata ka spavaće sobi mojih roditelja. Tako je bilo kad sam izašao iz tog stana. Ja sad vidim tu sa ulaznih vrata, vidim kako se otvaraju vrata spavaće sobe i majka stoji na vratima i ovako kaže, čujem kaže, i ona kaže,
joj, kaže, Jole, kaže, ja sam ti poludela. A on kaže, šta je, Milana? Kaže, Jole, ja ga vidim na vratima. I onda on onako stane, on je mene zvao Milutine. I on onako kaže, kaže, dobro jutro, Milutine. Eto, to pamtim. A to što je bilo po podu, oni su, to je bilo takvo vreme, ja sam siguran da ima Beograđana koji još uvek to pamte, kad se odlazilo u te centre Crvenog krsta, i oni su stalno išli, ljudi su davali svoje vikendice, onda odu tamo i pokupe nekoga ko nema gde da prespava noć, dve, tri, dok se ne snađe, pa ne ode dalje. I onda su oni stalno imali, imali su njihov telefon iz Crvenog krsta i kad god to zatreba neko da se prenoći, oni pozovu, a moji prime na spavanje. I stalno je ono, majka je posle govorila, kaže, uvek, kaže, ja tu uvek kurir, ako misli, kaže, valjda će i tebe neko negde tako da pusti u kuću da prespavaš. Eto, to je bilo takvo vreme. Ja se vratio u grad koji nisam mogao da prepoznam, zaista. Ne mislim da sam u tome bio. Dugo mi je trebalo, hodao sam mesecima tako što sam, idem pa ovako, stavim u tvoju stopu. Znam, tog leta smo otišli u Petrovac na more, u stvari već je bio septembar mjesec, otišli smo u Petrovac na more i onda onako idemo onom pustom plažom, a ja sad ne hodam pored tebe, nego idem iza tebe i stajem stalno u tvoje stope. I onda kažu, daj nema, kaže, ideš, kaže, šunjaš se tu za nama. A to je onako podsvesno, ne znam, ostalo mi to iz vojske, stani u stopu da nestaneš u nešto negde, da nestaneš bez noge. Onda mi je stalno, kako mi neko nešto kaže, ja kažem, razumem. Ona mi na kasi mi kaže, ne znam, daj ono 200 dinara, ja kažem, razumem. I to nisam mogao da izvim iz glave, razumem, ljudi koji su prošli, onda mi je bilo čudno drveće sa lišćem, staklo na prozoru, sve te tako neke stvari. Oni koji su to prošli, oni to mogu da razumiju. Ovako drugi ljudi, što bi razumeli, nema potrebe uopšte. Ali ja se nisam snašao u tom Beogradu uopšte, u stvari nisam više nikad, ni do danas. I danas nekako samo sam delimično u to nekoj fizičkoj vezi sa gradom. Ostao mi taj Novi Beograd u genima, ali ovo sve drugo, ne znam, nedostaju mi tako neke, nedostaju bašta SKC sa onom atmosferom koja je tamo bila, nedostaje mi akademija, nedostaje mi ona mala knjižara u starom jugoslovenskom dramskom pozorištu, nedostaje mi galerija grafičkog kolektiva. Sad da ne nabrajam sve to, život se menja, sve ide nekim svojim putem. Meni je to jasno. Ali ja kad sam se vratio tog grada više nije bilo. Nije bilo ni puno ljudi. Na sreću, eto, mi smo platili manju cenu za sve to nego, ne znam, Hrvati ili ne znam, Sarajlije. Manje ono ljudi koje smo izgubili, ali puno ljudi odavde otišlo, što je opet neka druga vrsta agonije. Znaš da postoji, a za tebe ga nema. E, mnogo mojih prijatelja tako bežeći od rata rasulo se po svetu, za njima su krenule devojke, drugarice, i onda se ja jednom pojavim u Beogradu koji mogu da razumem zašto je, mogu shvatiti šta se desilo, ali ne mogu sa tim da se identifikujem ni na kakav način. Ta lica, najmanje su mi smetali, nisu mi smetali uopšte ti nesrećni ljudi, ali onako te maskirne uniforme, taj polusvet, ta estrada odjednom koja je počela da caruje, odsustvo kulture, primitivizam u medijima, beda. Uvek ću pamtiti, moja majka ceo život bila bankar. To je bilo tada prosto tako. Ona je završila ekonomski fakultet i prvi, kao pripravnik, je otišla u Beobanku. I u Beobanci bila 40 godina do penzije. I sve što postoji u toj Beobanci ona je radila. Od poslova u trezoru kada je skupljala kovanice i vezivala ih onom plastičnom trakom, pa do višeg savjetnika za devizne poslove s inostranstvom koji, pošto kredit odbor Beobanki donese neku odluku, radi posljednji check-up, neku posljednju reviziju. Znam da je otišla na privremeni onaj odmor u junu 1992. godine, imala je kancelariju u Geneksovim apartmanima.
Ali ja se sećam tamo kraj 93. i ona je kod kuće na odmoru, još uvek formalno kao Beobanka, ali sedi kod kuće, ne radi ništa, ne idu na posao. I sad zvoni telefon i zovu iz sindikata i gledaj, ja sam tada radio, pisao sam za Nini, radio sam u politici, na televiziji. I ona mene zove telefonom i kaže, znaš šta, zvali su me iz banke, zvali su me ako neko može dođi na Viline vode, sad je Nova godina, pa kao tamo su spremili valjda neke poklone, nešto, kaže, pa otko znam, kaže, ajde, idi, uzmi, nema veze, vi niste klinci, ali da damo nekim klincima nešto da vidimo. Kaže, ne, je bilo okej, potrudili su se, pa kaže, da sad ti, da se niko ne pojavi. Ja kažem, gde su Viline vode, nemam pojma gde su, ceo život živim u Beogradu. Pa on kaže, tamo, kaže, kad se krene 29. novembra, pa negde sa leve strane, kaže, tako mi rekao Jole. I ja krenem tamo, izađem iz politike i sad ako krenem. I na toj adresi je zapravo veliki magazin BIM Slavije. To je bila neka mesna industrija. I sad kako je moja majka to razumela, kako su njoj objasnili, vato neki ljudi koji su kao i ona, tu im je nebo palo na glavu. I od toga kao neki novogodišnji poklon, u stvari to je bila polutka za novu godinu. I tamo otvorena hladnjača stoji. I pored neka ženica ovako ima papir u ruci i čita. E i sad. Kaže, Vučko, ti kaj ovde, uzmi polutku. I sad, tako ono čita ta imena. I jednom trenutku kaže, Milena Jovanović. Ništa, ja ovako gledam. I ona kaže, ajde Čedice, ajde dođi. Šta ću ja tu stojati, tu su njene kolege, koleginice, tu i bankari. Svi ta ženica u nekom kaputu od kamilhara, onako sa šeširom na glavi, ima ešarp oko vrata. Ona polutka reptila, ne znam koliko ima, 200 kila, sva krvava, pa onako malo zaledilo se, pošto je ono hladno. I ja kažem, šta ću ja sa svojim? Pa ona kaže, to je od sindikata, nosi kući. Ja kažem, pa kako da nosim? Pa kaže, kaže, neki kola, gepek, nešto pozadi, u sedište da ubaciš. Ja kažem, pa ja sam došao ovde peške iz politike, nemam ništa, pa kako ću ja sad? A ovako kaže neki, ajde, kaže, ubacit ćemo kod mene, pa ću ja do Milenceta da prevezem, pa idem ja kući. I dobro, mi tu stoji neki kolega sa posla, ja i ne znam ko je. I ovo tu neka dva radnika iz BIM Slavije, onako onim musavim, belim, onim mantilima, skidoše tu polutku, ubace pozadi u nekog Peugeota, viri noga ono kroz prozor, ne mogu da zgužvaju nikako, otvorili prozor, baci nogu napolje. I on kaže, gde ćemo, ja kažem, Bežanijska kosa. On kaže, a preselili ste se tamo, pa kažem, preselili se, da, prošle godine. I ovako, op, Peugeot do Bežanijske kose. Stignemo na Bežanijsku kosu ispred zgrade. On kaže, aj sad, kaže, ovo da iznesemo. I ja sam ovako, ufleko, onako krvo, on obuku neku trenerku, starom čovjeku, već on znao šta ga čeka. Ja uzem ono farmerke, musave, sad ovako, vučemo onu polutku, ona teža od mene. Nosi ono, pa u lift, pa u stan. A mi imamo ono gorenje, onaj frižider, onaj visoki i gore onu kutiju, zamrzivač u kojoj smo zadržali kocke za led. Niko nije mislio, mora da imaš onu svinju u zamrzivaču da bi imao šta da jedeš. Prosto živio onako. I stavili smo mi onu polutku trpezarijski sto, majka skuvala neku kafu, ćale si po rađu, popio oni po rađu, po kafu, gleda otac onu polutku, gleda majka polutku, ako onaj reptil na stolu, i njoj se onako malo trese brada, pa ode u njihovu sobu, ja kod sestre u sestrinu, a oni dele terasu, zajedno izlazi na tu veliku terasu sa te strane. Izađu mi na terasu, ja pogledam kroz prozor, ona plače u spavaćoj sobi. Šta će? To njima je palo nebo na glavu, isto kao što na neki način na koji drugi. To su stvari koje ja, i kako u tome da se snađem. Kako u tome, ja sam išao ispred zgrade, išao u PKB ili u C market, odeš kupiš ono, treba mlevano meso, kupiš 200 grama mlevano mesa. Ako treba nešto, kupiš biftek. Ne odeš da kupiš svinju od 300 kila. Tako da nisam mogao, nikad se ja nisam adaptirao na sve to, a ta 96. tek je ona bila priča za sebe. To znam.
odatle manje više ljudi sve znaju. Ono što, ne znam da li znaju... Što su videli, da. Da, da. Pa dobro, uglavnom su mogli da vide. Ovi stari, ovi se mladini ne sećaju tog perioda. Ma i ne treba. Kad si ti postao poznati, kad su devojke nosile bedževe četvr ženima. Da. Pa dobro, tad je bedž bio način komunikacije. Jedna od prvih bedž presa u Beogradu bila je moja. Inače su bedževi prodavali samo u Bezistanu tamo. A onda i u Magna karti. Onda sam ja sa drugarom napravili smo, u Smederevu smo napravili bedž mašinu, ono malo smo pravili neke bedževe s instalacijama, stavljali gazu, nešto tu, pravili punk, neke bedževe, zezali se i tako dalje, kupili krst, onaj, radili majice u boji, štampali, držali tezgu kod SKC, u Čika Ljubine, kod Američke čitaonice i kod starog Merkatora. Uh-huh. I onako, onda radili Snupija, Blokčiće, Kese i tako, ono, Garfielda. Uvek smo nešto petljali, radili, da. I onda si se ti pojavio tamo ispred FDU-a i održao se čuveni govor 96. Da. To je bio koji? 19. 18. novembar? Ja, bio ja u stvari, prethodne večeri je bio rođendan mog drugara. Inače su to bili izbori na kojima čak nisam ni glasao. Sećam se da je dve nedelje pre toga bio prvi krug saveznih izbora i da sam na trgu gledao, bio je miting Koštunica, Vesna, Zoran i Vuk. Igrala je Zvezda neku utakmicu. Onda je Vuk izašao, uzeo mikrofon i onda sve vreme govorio, mi smo Zvezda. Ja kažem ovim drugarima, recite mu da u ovom gradu postoji Partizan, ovo mu nije baš najpametnija ideja. Znam da smo se tako, manje više zezali sa svim tim. Dve nedelje posle toga, rođendan, i mi izađemo i krenemo na akademiju i onda je u Knez Mihajlovoj ulici, sveća se ovako, Lila Radonjić ide i ako gleda u nas i kaže, uzeli smo Beograd. Mi gledamo, nemam pojma ko je uzeo Beograd, šta se desilo, i onda mi umjesto na akademiju tamo do SPO-a svratimo tamo Slavlje i to tako dalje, već sve to ide. Međutim, onda preko noći krenuo ono Milošević da poništava te izbore. Ja odem u ponedjeljak ujutro na fakultet na FDU. Mene to mnogo, to me ne znam kako mi, ja inače nisam bio zainteresan za politiku uopšte. Ali to me strašno nekako, baš mi je smetalo. Baš. Ja znam da sam rekao, došao je, trebalo je počne nastava, bilo je 10 ujutro, ja kažem, nema danas nastave, ovaj krade izbore. Ne može danas da bude nastava na katedri za dramaturgiju. I je Darko Bajić, prodekan za nastavu, njemu to kažu i on me zove da pričamo. I ja dođem kod njega i kažem, pošto si zvao Darko, ti kažem, ne može da bude ni na drugim katedrama nastava. On kaže, kako, zašto? Ja kažem, ovo je FDU. Evo, kako se zove to kad neko pokrade izbore, odbije da prihvati rezultate izbora? Pa je ti to? Pa taj čovjek je odlučio da mu uzme slobodu. Nema veze, on je i moju slobodu da ne glasam oteo. Pa je pamet, ovo je FDU. Čovječ, ja sam ovdje došao, ispisao se sa ekonomskog fakulteta, došao ovdje, treće godine došao ovdje, zato što sam tražio neko mirno mesto u ovom ludom svetu, sad treba budem na FDU koju baš briga za to što se kradu izbori. I on kaže, u pravu si, kaže, ali kaže, šta ćeš ti ovdje, kaže, ako ima vas 15-oro. Jer na FDU u principu nikad i nema previše studenata, a tek ponedeljkom nema i nema ni razloga da bude. I ja kažem, ništa, idemo mi u grad. I nas 15 krene sa FDU-a s Novog Beograda. Jer ako idemo, gleda narod, nema pojma što se dešava, stižemo na Brankov most, 100 ekipa televizijskih. Krenuli studenti sa Novog Beograda, onako priča, da krenuli studenti, da nas 15. I mi gde ćemo? Ja se sećam da smo otišli prvo do fakulteta muzičke umjetnosti, onda kod SKC-a, sam ja održao neki govor i onda smo sa njima kroz maršala Tita Tadosita, tako zvala ulica, ili Srpskih vladara se već zvala. Srpskih vladara. Da. Krenemo odatle do Likovne akademije i pokupimo tamo par slikara i na plato BAP i na platovu održimo govor i tako krenemo studentski protest. I ostalo je istorija, onda si počeo se baviti. Ostalo je istorija, da. E, ostaje da je badge, ono, tad nije bilo, nije bilo Facebooka, nije bilo Instagrama. Ali je bilo, da, četvr ženio. Da, nije bilo foliranje.
Reci mi, posle si ušao u politiku, za vreme protesta to mi nije bilo jasno, pošto bio sam jedan od aktera toga, samo s druge strane medijski, i si imao susret sa državnom bezbednošću, sa policijom, za vreme protesta, ali te neko pratio, maltretirao kad si se vraćao iz protesta? Nije me niko, ne, posle je bila frka. Aha. Bila 99. je bila ono u vreme bombardovanja, i posle ono kada je krenulo, kad su me optužili za rušenje ustavnog poretka, pa tad je već, jesu tad poludili, tad su počeli da ubijaju. A nakon sam upoznao ljude koji su sve vreme tu bili oko mene. Mhm. Ali niko mi nije pretio, nije ništa toga nije bilo. Oni nisu verovali. Oni su stalno nešto daj da ga slikamo negde, neka droga, nešto duva, nešto šmrče, nešto se bode, nešto daj nešto napravimo, da vidimo, da uzme lovo od nekoga. Se tu pojavljivali ljudi, pa kaže, ej, znaš šta, evo 500 maraka za studente i to, ja kažem, odnesi na filozofski fakultet. Ne mogu, znaš šta, frci sam, izašao sam s posla, evo sad ja ovde radim, istračao sam da me ne vidi šef, molim te uzmi, pa ti daj. Pa rekao, ne, zdravo i gotovo. Bilo je tu neki tako, onako klasike te njihove, ali sa druge strane su tu bili oko mene, eto, iz tog razloga. A zbog svega toga i te neke moje predistorije, znači se Bađa sedi u hitnoj pomoći, kad sam rekao, pa ne možete vi u Beogradu da stojite više na ulici od mene. Kad je kordon na kordon bio, kad smo 7 dana tamo stajali i kad smo ih na kraju slomili. I tad sam već tad se prebacio taj drugi mod. To je za mene kao da sam bio u ratu. Ja sam to shvatio tako i okej. Okay. Znači ili mi ili oni i doviđenja. Ne, onda više nema tu, nema šta da se klati. I ja znam da je on posle 2-3 dana došao, sedi u kolima hitne pomoći, onda na Terazijama, i šalje mi čoveka, kaže, ajde, kaže, da pričamo. Ja kažem, žao mi, ali sve priče su ispričane, nema više priče. I on kaže, dođi da pričamo. Jer ispostavljeno da su imali neke zajedničke poznanike iz rata i tako dalje. Znam kad je ubijen, da mi je rekao jedan prijatelj, ej, znaš šta, žao mi ga je, kaže, još pamti njegove žuljeve na rukama, kaže, i dalje, kaže, trenirao je. Tako da imali smo neke tu kontakte. A kraj je bio kada je pored mene stao moj Džigi. On je bio komandant jedinice u ratu. On je 92. godine prešao u specijalnu jedinicu policije na Klisi u Novom Sadu. Rekli su mu tada, on je završio pravni fakultet i Koprivnu akademiju u Zagrebu, i on je dobio 89. godine od Veljka Kadijevića pištolj kao najbolji pitomac u državi. On je 92. godine prešao u MUP, jer su mu rekli to je začetak srpske vojske. Ostao je uvek u poli. 95. godine se skinuo kad je pala Krajina. On je video, njemu se to nije ništa od toga dopadalo. On se skinuo, a već mi se žalio. Sećam se da mi je pričao 93. kako se tera slavonski hrast tamo preko Iloka, i kako se prazni naftovod, jer je u naftovodu ostalo dosta nafte, kako se to krade, kako njemu nude, a on neće, ne može shvatiti kako vojnik može tako da se ponaša. Jako se razočarao. 95. se skinuo, 97. godine je poginuo na Ronjenju. Ali on je poginuo je 15. aprila. On je došao i stao pored mene u kordonu. I sad njegova jedinica sa jedne strane, a on sa mnom u kordonu, a Bađa je bio u hitnoj pomoći. Oni su se vrlo dobro znali. Tako da imali su te neke kontakte, ali ne te vrste da sad oni nešto... Posle služba počela da ubija. Tada to nisu radili. Oni su poludeli u toj poslednjoj fazi. To je 99. Pa da, otprilike to... Je li istina da je, privatno pitanje naravno, ali je li istina da si svoju Jelenu smuvao 2000. na sentimentalnost? Ne. Pre 5. oktobra? Ne. Ne, da nisam, si je rekao ono kao nisam, ovde možda me neće biti ne, gotovo? Ne, ma ne, ma kako? A? Ne, ma daleko toga. Ja sam bežao od Jelene.
Ja sam u nje bežao. Prvo, ona je bila toliko super devojka i onda ja sam tako živao. Sad, tu sam, danas, sutra me nema, a ona mi nije bila nekako, baš mi nije bila za jedan takav odnos. Ono. Sad kao, to što je pokupljeno u gradu, pa sad kao, aj zdravo, posle, ćao. Nije mi bila jedna od takvih osoba. Inače, ja nju nisam uopšte, ja sam poznavao njene roditelje. I sećam se sa Ružicom i Zoranom uvek kad smo negde, kad izađemo, pa se ja tako sa nekim pojavim, pa onda sledeći put nema, pa kad sam sam, onda Ružica pita, kaže, gde ti ona? A ja kažem, ma, a on kaže, znaš šta, ima jedna mala, kaže, ona je rođena za tebe, kaže, sačekaj će te, slušaj šta ti kažem. Ja tu nikad nisam uopšte, eto tako čujem pa se nasmejem i to se tako završi. I onda 2000. godine sam preuzeo izborni štab Demokratske stranke, a do tad uvek to je onako bio onako, ono, to ono put slonova, uvek isti ljudi tu rade te poslove i to je dosta okoštalo bilo i ja sam hteo to sve da okrenem na glavu i zahvalim se svima koji su godinama to radili i kažem ovima što rade u servisu za stranstvo, koji znaju, izbacite mi iz baze sve onako studenti, završeni studenti koji imamo u bazi, kao pošaljite im formular da popune ako je neko zainteresno dođe da radi u izbornom štabu. I oni to uzmu, napravio mi neka tu pitanja i tako dalje, i oni to uzmu, pošalju svima, i sad se to vrati, oni pročitaju, izdvoje one koji su za, i kaže, mi bi ove ljude pozvali kad si ti slobodan, pa ja kažem, pozovite za 2 dana u 6, recimo, a ovaj kaže, samo ne znam, kaže, šta da radim s ovom, kaže, vidi, kaže, koliko je ovo luda. I ovako da mi formular neki, i sad ono, ime, prezime, sad ona kaže, ne znam, Jelena Savić, kako bi sebe opisala, mlada, lepa, odlučna. To, zašto bi, da li bi radila u izbornom štabu? Da, zašto? Pa sad znam da se ona tu onako zezala, zašto sam čula da ima neki frajer tu u Demokratskoj stranci i tako, onako, baš se zezala. Ja kažem, evo viš da je ovo riba genija, ona se zajebava sa vama. I ja sam kasnije na taj sastanak, došao sam, recimo, u 7. On sedi tako 50-60 ljudi, sede u sali. I ja kad sam ušao, znao sam ko je ona. Ne znam, nikad u životu nisam video. Ja sam ovako sam pogledao i odnosno, kažem, to je ona što je ovaj pisala. Onaj. I sad tu krene neka priča, ja ispričam tu što sam imao da kažem, šta izborni štab, kako mislimo da radimo, to ko je zainteresovan da zaborave na radno vreme i tako dalje, da nema ništa od letovanja, mora, ovog, onog, da ne znam kako će to se završi, da može ovako i onako, da je dosta isključivo vreme, da baš nisam siguran da će posle izbora biti mesto u Srbiji i za nas i za slobu, sve to njima tu kažem, jer ima nekih pitanja, sad dvoje, troje se jave i sad manje više to je to, ja ovako kažem, a ti Jelena, imaš nešto da pitaš? E sad pitajte nju da vam ona kaže šta je bilo posle toga. A ona kaže, tad kad si mi to rekao, kaže, tad su mi se ocekle noge i kaže, od tada do večnosti sam tvoja. A nije daleko. A ja sam bežao od nje, onda je tu bila, ona je vrlo brzo preuzela sve to na sebe, jer je strašno, strašno efikasna i vrlo, vrlo sposobna, vrlo sposobna osoba. I ja sam bio u DOS-u, bavio se nekim drugim pitanjima, ona je sve to peglala, radila u izbornom štabu i znam da je i naravno, mislim, nema šta da kovi. Vidio sam ja da joj nije sve jedno, ali ja sam baš bežao od nje. Bežao. Do 4. oktobra, kad me Zoran me pozvao, bilo je veče, i rekao je, slušaj, znaš, taj kao, ne znam šta se to tebi da... Svašta smo mi prošli do tada, tako da nema sad... niko nije bio od juče, ja sam ja imao tu bio klinac, ali svašta bilo u toj mojoj... u tih mojih 28-29 godina. I on kaže, javili su mi sada da se lomi, da li će noćas da krene na nas 20-ak ili ne. Ali nije dobro da budemo zajedno. Ja sklonio sam Ružicu i decu, ja ću ovde u stranku sa par ljudi iz obezbeđenja, a ovi drugi, uzeo sam ti sobu u Hajatu, Hajat je pun stranih novinara. Mm-hmm. Nek te isprate do Hajata i sobe, oni će biti u hotelu do jutra, pa se onda ujutro vidimo i tu se nas dvojica izljubimo. Bilo vrlo dirljivo.
A to bilo tako vreme. I ovaj, ja krenem i ne znam ošte kako okrenem telefon i pitam gde si, i ona kaže u Irish pubu. I ja stanem pored Irish puba i ostalo je ovaj... Istorija. Istorija, da. Ne, nego sam čuo za tu rečenicu, mislim da si čak i ti to izjavio negde. Ne, ja sam rekao, ne, ja sam rekao da imam, ja sam rekao da imam ovaj da mogu da budem samo u Hajatu i da se neće desiti ništa što ne želi. Tako da. Ali nisam tu nešto previše namazano je bilo glavno. Ne, ne, ne. U jednom slučaju ne. Zašto si deci dao ovaj imena koje si dao? Takav, za našu sredinu je to bilo takav, ono kao... Takav je život. Je li to zajednička odluka tvoje Jelene? Jest. Gde si to video? To su, nisam nigde video, ali ja mogu da ti kažem ono, da. Kako je to sve izgledalo. I zaista je to, sve tako. Ona je otišla, mi smo bili na Mikonosu, a tad Mikonos bio onako ostrvo čobana i rekao neke alternative. Tako, često to Mikonosu ljudi govore, ovaj, ali ne znaju previše, jedno onako potpuno off ostrvo sa divljim plažama, tamo sam proveo najlepše dane svog života. I sad volim da odem, ali izvan sezone. I, ovaj, i mi smo bili tamo, bio je neki avgust 2003. godine, onako otišli smo bukvalno na 3-4 dana posle vanrednog stanja i svih onih gadosti. I ovaj, tu na skveru jednom ima mala ambulanta i ona mi je rekla da se nešto ne osjeća dobro, da hoće da ide na pregled. I da bi otišla da izvadi krv i tako nešto. I otišla je ovaj, u ambulantu, ja sam otišao do sobe i znam istuširao sam se i čujem Shirley Bass pesmu Where Do I Begin? I ja ovo izuzim, ono onako stoji, ja mi daj, imam tu sliku njenu, ono onako stoji i ovaj, i gleda me i drži u ruci ovaj test, da. Ja ako gledam onako malo, tako samo one oči onako velike. I mislim, naravno, odmah sam shvatio, bio sam jako srećan i uzbuđen i ja i ona. A sad tu je tu gomila tih nekih naših prijatelja. Ovaj. I odmah nekako, kako sad da zovemo to, to je odmah bilo tu sa nama, nema više sad. I odmah bilo life, ostalo life. Mi nikad nismo hteli da znamo pol. Da to smo ga zvali, tako je to bilo puno, bili su Englezi neki, bili Grci, bilo da. I sve vreme onako svi pazimo, ej, moramo čuvati life-a, pa daj ovo, pa daj life gladan, da li tako ostalo life, svi su to prihvatili, life. Na kraju kad se rodio, to je ono pre ruku da me cečeš, nego da ga ne, da to ne bude, ne ostane life. I ostao je tako, onako, Mihajlo life. A sa Janom, ovaj, znam da sam otišao sa njom na ultrazvuk i pošto sam uvek išao sa njom kod Radunovića na te preglede i na ultrazvuku, ako samo se vidi žumance jedno, onako i srce koje kuca u tom, eto, samo se srce vidio i ostao heart. Tako smo zvali heart, kako zovemo, heart, dok se nije rodila devojčica, onda smo dali ime Jana. Rekla mi da je u drugom stanju sa Zorom u ponedeljak ujutro u bašti Tribeke. To je bilo jutro posle izbora 2008. godine. To je bilo, mi smo na primjer u 70 opština bili između 4,9 i 5. Tako neka situacija je bila. Ovaj, ja znam, završi ta izborna noć i tako nas dvoje šetamo kod Borke Pavićević, onom centru gore bio izborni štab. Mi izađemo, živjeli smo tako, skažemo, ajde da se prošetamo. Još ne znam kako smo seli u baštu Tribeke, onako stoji stolica, još Tribeka ne radi. Sviće,
I i ona mi kaže, ej, znaš šta? Kaže, trudna sam. I onda smo to Fate nazvali. Ovako Vera, tako smo zvali to sve vreme. I stvarno svašta se izdešavalo do rođenja. Onda se rodila devojčica, dali smo ime Zora. A Fejo, ovo mala vila, ona je stvarno, kad vidiš, ona je stvarno tako, svako pahulje je ko vila. Za nju smo, ono, kaže, ej, pa kaže, ovo si, kaže, ovo je neki genetski inženjering. Kaže, nije stvarno, stvarno je tako. Eto, sve ima neku, da, mislim, nisam razmišljao o drugima. Vidim i njima to, nek znači, oni su se sa tim onako nekako srasli. To je sve vreme tako kod nas u... A kad si počeo se drogiraš? Pa da ti ne pamtim da... ni ja čak u medijima kad si postao narkoman. Kada je to počelo? Pa to je počelo sa politikom i protestima. Da. Šešelj krenuo onako. Aha. Pa sad piju drogu, pa... Dobro, jesi izgledao onako čudno, ima si jako veliki podršnjak i onako crnog očiju, važda si bio lošeg rada. To je baš čudno kad imaš upolu pluća, primaš longacef na katedri filozofskog fakulteta. Ali čini mi se kad god, često su te novinari pitali u intervjuima vezano za to, za tebe kao narkomana, i danas to ne možeš da ubediš ljude, znači ti si narkoman pa si narkoman. Ali ti nekako nisi nikad to objasnio do kraja, šta je, si zaista nekada koristio drogu, nisi koristio drogu, ti hoćeš ono ironično, kaže da, ja sam narkoman, super, evo, drogiram se, ali stvarno, šta si probao ti od droge? Da ti kažem nešto, ti znaš ono kad je Clinton rekao kako je duvao, ali nije uvlačio. Aha, i ti si tako. A onda je... Onda je Obama rekao, yes, I did inhale. Mm-hmm. Znaš, tako da... Mene zaista, ja sam prvo živeo u takvom svetu i takvom Beogradu. Kako ti kažem, to je ono... Takve stvari se nisu ni postavile kao pitanje. Sad, da li neko duva? Pa dovolili su svi u to vreme. Pa sad, to je bilo sad nekom da je objašnjen kakav je bio Beograd 80. godina. Koliko je divnih ljudi, ljudi tu nestalo, to je bio nekako sastavni deo kulture, to života tog vremena. Ništa se o tome nije ni znalo. Sve kad se pojavio AIDS. Mhm. To je onako bilo za sve danas neka misterija, nije za čitavu javnost, ne sad za one koji su imali nesreću da od njega obole, ali to se tako pojavilo samo. Bilo je nezamislivo. Ja ne znam kako je bilo moguće da živiš u Beogradu, da nisi bio u društvu gde se duva. Aj sad, dobro, ja sam bio klinac, heroin i to fiksanje, sve to je bilo za neke ono malo starije. Za neke starije, posle toga je to otišlo nekako fade out, nestalo sve, prešlo se na te sintetičke droge, na heroin, ali ja ne znam kako ljudi zamišljaju da danas izgleda život. Nekako, ja imam decu kod kuće, moj Mihajlo ima 19,5 godina, ja nema 17, jedno je u Francku, otišla je na fakultet. Ja sa svojim decom pričam. Kako, ja sam potpuno svestan kako izgleda sada život studenta. Moj Mihajlo je u kampusu, u mesto ima 3000 stanovnika, a kampus ima 28.000 studenta. 28.000 studenta. I sada, zamisli da mu ja sad kažem, Mihajlo, nemoj da piješ. A Mihajlo, ako dođe kući da ti radim test, da li si duvo ili nisi duvo, da li si gutao nešto, nisi gutao nešto. Zato mogu da razgovara normalno. Mogu da razgovaram, pa kažem, ej, to se ne radi iz natižalje, to se ne radi iz ovog, to se radi iz gluposti, desi se, ne desi se, ovako, onako, vodi računa. Ja sam odrastao u divnoj porodici. Sa roditeljima koji su imali beskrajno razumevanje za mene, pokazivali mi, brinuli o meni, ali na jedan način koji me nije gušio, to me nije davilo. Ja nikad nisam imao, ja sam u najleđem društvu bio. Ja nikad cigaretu nisam u životu zapalio. Nikada. Sećam se, i to mi onako, kod nas cigara ima jedan vulgaran kontekst, u tome nema nikakvog stila, nikakve prefinjenosti, nema onog Franca Lista koji kaže duvan dobre cigare zatvara vrata svim prostotama našeg sveta.
Ove, a znam da je Zoran jednu trutku počeo da puši cigare. Ne sad nešto u javnosti, ali ono na kraju dana kad je sam on uzme pa zapali. I onda je stalno mene, kaže, ajde, kao, ajde da... Ja ga sad razumijem, ja nikad ne bih zapalio cigaru sam. Nego, aj sad pa kao, aj tipa pušimo i gledamo, dobro pričamo. Da, kulturološka stvar, pa dobro. Pa eto, tako je. I onda kaže, ajde, ja kažem, ma ne, ajde, kaže, da, ja kažem, neću. I onda sam rekao, jedna šta, posle izbora ću da zapalim cigaru, pošto tad bila fora, tad su, ono, bulsi uvek podele cigare, kad uzmu prsten i zapale. Posle izbora ću da zapalim sa tobom cigaru na presu. I onda se smeje. Onda sećam se, uvek je dolazio na sednice predsjedništva DOS-a i izvadi iz torbe kutiju cigara, da li Monte Cristo, da li Cohiba, da li je Partagas, više nije ni važno, uzmi sad podeli svima i svi purnjaju. Veselinov, Perišić, Čović, Čanak, Miću, svi ono uzmu cigare, celo predsjedništvo, svi onako, to, kako je bilo smešno, meni je bilo simpatično, baš onako bilo neki, ne znam kako to ti opišem, sad sedi ono, kako su to zvali, ono, ne znam, CK, ono, gluposti, sedi gore 20 ono ljudi, najrazličitih potpuno, i svi purnjuju onako cigare, ja sam, ja tu kao nešto vodim sastanak, Zoran predsjedavajući se stalno menjao svakog meseca, ali to je bio tako neki ritual mali, i kad su Zorana ubili, sledećeg dana prvo predsjedništvo, i sad dolazimo tamo onako mučna, atmosfera, baš onako, i Veselinov kaže, mali, daj cigare. Kaže, sad ti to radiš. I ja uzmem i pošaljem dečka iz obezbeđenja i on odjuri do ćate i donese od ćate boks neke cigare, ja to njima podelim i oni svi se puši, onda sam ja dolazi tako i donosio to. Eto, te cigare, tako da predsjedniš to dosa, a paralelno sa tim, desetna ludačka potpuno priča, Zoran je za tu novu godinu otišao na inauguraciju Lule u Brazil. I tamo je u holu hotela sreo Kastra. I već da kako je Zoran bio, ko kad je prišao Jennifer Lopez i tražio je autogram. A on je dobio nagradu, ono Bambi, ono najviše, ono, Nemci mu dali onog Bambija. I u stvari to je Jennifer Lopez bila da peva, da zabavlja. A Zoran je bio Kimen. I sad ide Zoran i traži Jennifer Lopez autogram za, da, autogram za Jovanu. I on tako priđe Kastru tu u hotelu, upozna se sa njim, naravno Kastru je bio jedan srdačan tip, ono, njemu se to dopalo, ono, Srbija, Jugoslavija, to ovako. I Zoran uzme i kaže, evo kao od mene cigare, i pokloni Kastru cigaru, da Kastru cigaru. I posle jedno pola sata neko lupa njemu na vrata apartmana, on otvori, ono, kaže, tamo, kaže, dva vojnika, neki oficir, ovaj mi salutira i kaže, komandant se zahvaljuje na poklonu i uzvraća da vidite šta je prava kubanska cigara i da mu boks, da mu kutiju pravih cigara, kao ovo je original, da znate razliku između originala i falsifikata. I Zoran to uzeo, tako bilo. E sad kad je Zoran, kad se sve to desilo, u jednom trenutku mene pozovu i kažu, stigo ti je, kaže, imaš paket jedan stigo za tebe. Ja, paket, naravno otišao diplomatskom poštom i sve, ja otvorim poslo Castro paket sa kutijom cigara. Kao, ne znam ko je njemu rekao sad da sam ja neko kome to treba da pošalje, uz jedno onako pismo, žao mu je što se to desilo, upoznao je Zorana, divan čovjek, pamti njegov osmijeh i tako dalje. Eto, još jedan puta kao velika podrška na srpskom narodu i tako, i poslao tu kutiju cigara. Evo, uzem tu kutiju, stavim u jedan humidor što imam kod kuće, gde stoji neke Zoranove cigare koje su ostali iza njega u vladi. I to je meni tako bilo tu u biblioteci. 2008. godine, negde pred slavu, dođe otac kod mene i kaže, da popričamo 5 minuta, ako šta je, kaže, kad je ručak, kažem, kakav ručak, kaže, za slavu. Ja kažem, otko znam kad je, pite Kevu, kad je ručak, mi se obično, mi dođemo,
Kaže, a pa ne, ne, kaže, nisi me razumeo. Pitaj ti Jelenu kad je ručak. Kaže, šta pričaš? Kaže, slušaj, ti kažem nešto. Čekaš treće dete, ovo, jako tebe treba na slavu da dolazim, ne ti kod mene. Kaže, ja od tebe u životu treba da učim. I kaže, ovaj, od sada je porodični ručak kod tebe na Aranđelovdan. I napravio mi taj ručak prvi put kod nas kući, a ja sledeći dan kaže, daj pravimo sada žurku. I onda smo mi upravili ludi žurke godinama, drugi dan slave, kod nas bude žurka, onako dođe pola grada. I ta prva žurka kad je bila tu u stanu, u jednom trenutku neko kaže, ima cigare, tamo ja to što sam imao podelim i uzmem i otvorim i tu kutiju što sam dobio i podelim par tih cigara, Kastrovi. Pa da. Da. Ja uzem i to dam. Ja sam dobro, posle kasno, ne vidim da se popuši šta sad tu da stoji. Ja uzem i to podelim i danas sam dao dečku. Sljedećeg dana, ovo me zove i kaže, slušaj, nešta, ja ono juče kad si mi dao onu cigaru, ja je nisam zapalio. Evo, tako bilo nešto se desilo, krvila priča o ono, ja je stavio u saku, ostalo u sakovu i ja danas ono nešto u skafu u gradu izvedem cigaru, zapalim, bio s ćatom, ćata kad je vidio pao mrtav. Ja kažem, što? Pa kaže, evo ti pa ga, kaže, da te pita ono nešto. Sad on uzme telefon, on ceo valjda život radi cigare. Ja vam kažu, dakle ti te cigare? Uglavnom skratim priču. Kastrova Keva je volela da puši i onda kada je Castro nacionalizovao sve po Kubi, to je bila Davidov, to su bile Davidov cigare, Davidov su iz Dominikane, pošto je on u Dominikani ih je on ovaj pravio. E sad, na Kubi je ostala jedna parcela koju je Castro ostavio za njegovu Kevu, jer je Keva volela, mama je volela da puši Davidov cigare. I sad oni su, postoji ono neka serija koju on pravio na Kubi, Davidov cigare sa Kube, koje je slao tako prijateljima, nekim velikim ono ljubiteljima cigara i tako dalje. I onda je on meni poslao tu kutiju sa Davidova sa Kube, što je kao raritet, što se lepo popušilo na toj slavi. Eto, toliko o drogama. A kako si, jel dobro, ali kako ako se ne droginaš, kako si imao hrabrosti da uđeš u vilu kod Slobodana Miloševića u trenutku kada je trebalo da bude uhapšen. Što ja to ne mogu da shvatim u onoj situaciji. Da. Da li čovek koji je straight može da uđe u takvo okruženje? Ja sam mnogo toga preturio. Pre toga sam mnogo toga ludog preturio preko glave. Ja sam imao to mi je jedan interesantan detalj. Kad sam se 2013. godine, kad se desilo onaj haos sa navijačima u Segedinu, što je bila katastrofa, su mom prijatelju polomili lobanju, vilicu, žena je izgubila dete, bila trudna, nju su išutirali, Jelenu iscepali, sva crna bila. On skoči na mene apsolutno bez ikakvog razloga. Se vraćao sa K2, Zvezda igrala utakmicu u Segedinu. To je bio vaterpolo klub koji je bio ugašen i onda sam im ja pomogao da ga pokrenu, a proreko je te godine nešto se gazda posvađao sa lokalnim vlastima i ugasio klub. I njima je trebalo lova i ja sam našao novac, dao malo iz firme i mi napravimo ludačku ekipu Zvezdinu koja je te godine uzela sve. Igrali su tu Ligu šampiona evropsku. Ja nisam bio u opštinu utakmice jer tu ne volimo to navijenje, to ponašanje. Ja to ne podnosim uopšte. Ali me oni pozovu i kažu, ajde, ja bio u Istanbulu, iz Islamabada doleteo za Istanbul i čekam da krenem za Beograd. I oni mi kažu, ajde, dođi u Segedin, ono, igramo polufinale, pa ajde, kaže, bar tamo da odgledamo zajednu utakmicu. To mi kaže mi Viktor, on je sada predsjednik Vaterpolo saveza. I ja kažem, aj sad ću dogovorim sa Jelenom da vidim šta kako i pozovem Jelenu i kažem, ej, ima avion za Budimpeštu, čekaj, mora manje da ga čeka nego za Beograd. Ajde se nađemo u Budimpešti, prespamo u Budimpešti, odemo to večer u Nobu na večeru i ujutro do Segedina odemo igra sutra Zvezda utakmicu. I ona kaže, aj super, kaže, sad ću samo da vidim i zovem posle puta, kaže, ej, slušaj, hoće da idu i Srki i Tanja, hoće da ide i Pilja i njegova beba, hoće svi da idu. Pa ja kažem, dobro, sedite u dva automobila, pa dođite, ono, super, ja ću doći, nađemo se tamo i to je tako i bilo. Ali na putu do Budimpešte, oni me zovu i kažu, znaš šta, kaže, daj, plati nam dva autobusa da ne budemo sami tamo, da povedemo ovako ljudi iz Beograda. Ja kažem, dođite tamo u firmu, oni pozovu. Uglavnom, skratim priču, mi smo krenuli, stigli u Segedin, iz Segedina, to se igra u nekoj banji, u stvari, pored grada, gde nema ničega, i neko predlaže, kaže, ajmo na čardu. Tu je bio neki Mađar koji nas je sačekao. Ajmo na čardu, da ručamo, bio prvi lep prolećni dan.
I mi na Čardu, tamo neki autobusi parkirani, Mađar kaže, inače ovde staju autobusi pre granice. Prođemo iza, kaže, tamo su lepi pontoni na jezeru, mi s druge strane je jedan pun navijača, na drugom njih 4-5 sedi. I ostalo, ja sam tamo prišao, jedan usto, kaže, aj beži odavde, kaže, si ti normalan čoveče. Kaže, skloni se ovde zbog Kosova. Kaže, ma ti braniš Kosovo, jeli? I onda je ostalo sve, to je nastao haos. Tu su ako ljudi teško povređeni, on je uhapšen i uglavnom znam, pričao je bio u ćeliji sa ovim nesrećnim direktorom Agencije za privatizaciju. Njemu je rekao, kaže, znao sam da sam pogrešio kad sam ga pogledao u oči. Kaže, tad sam znao da a nije u mojim očima mogao da vidi ništa drugo osim jedne vrste mira koji plaši ljude. Kao i Zvezdan Jovanović kad je upri mene pištolju u Kuli u novembru 2001. godine. A to, ja nikad ne znam gde je granica. Da li je to taj mir posjeća toga što onako čovjek jednu truku kaže baš me briga za sve, ili je stvarno izraz neke ludačke snage. Ja nisam siguran, ali ja imam tu osobinu da sam, kad je najveća frka, da sam toliko miran da to plaši, da to plaši ljude. Pa tako i sad taj odlazak u tu kuću. To je sve bilo toliko ludo da sad ovako kad bi nekom pokušao to da racio da obisnu kako si ti normalan. Zato sam ti pitao. A opet sa druge strane, sve ono što je meni bilo važno zavisilo je od te moje odluke. Da li će tu biti nekog krvi do kolena, neće. Da li će budale o tome odlučivati ili ne. Da li ću pomoći Miloševiću da nađe neki izlaz koji je pametniji od pištolja u ustima. I ja, od me nikad nije napao zbog svega toga. Niti ljudi koji bilo šta o tome znaju. U policiji ne možeš da budeš ličan. Ja nisam bio ličan. Za mene to bila katastrofa. Sve zajedno, a okolnosti u kojima su se nalazili posebno. E, valjda je zato što nikog nisam ni mrzeo, ni bio ličan, ja imam tako čudan odnos s ljudima. Juče sam se tako divno ispričao sa Drecunom. Sreo sam ga ispred zgrade, on sa suprugom tu u blizini živi, onda svrati često u taj kafić koji kod mene u zgradi. Ja juče gledao malo onu skupštinu. Mm-hmm. E, Vajki, ne znaš šta ti kažem. Ja sam uvek za opoziciju. Apsolutno sam uvek za opoziciju po defaultu. Ja sam bio za opoziciju kad sam bio vlast. Ja stvarno ne znam kako ti objasnim dok onaj čovjek priča o svom detetu obolelom od leukemije. Jahe Ferhatović. Ili koja bi već, da. Ispred njega ono skače ona žena s nekim transparentom, duva u pištaljku. Pobogu ljudi, šta vam je? I koga ste blokirali? Ja mislim da je to najbrža sednica, jedna od najbržih sednica u istoriji parlamentarizma. Ona se završila pre nego što je počela. Sve, znači, to je toliko. I ja sad više ne mogu ni da... Šta sad te pričam o Vulinu? Kakav oni problem imaju sa Vulinom? Mene Vulin strpao u zatvor u policijskoj stanici zbog bromazepana koji mi je lekar prepisao, koji sam popio dva dana pre toga. Ono kad si tuko ženu, tako? Kad sam tuko Jelenu, ona morala dolazi da je ljudi gledaju. Aha. Šta, uze telefon, svako može uzme telefon i prijavi. Te tašta je prijavila? Ma kakvi, brate, nije niko ništa znao, bre. Ja sam bio, otišao, moj Mihajlo počeo školsku godinu u Engleskoj. I da bi mogao da dobije neke papire za boravak, onu njihovu, onu rezident ličnu kartu, između ostalog mora da da potvrdu da mu roditelji u zemlji imaju pare na računu. Moje pare su na računu, nisu u Srbiji, nego nisu u Beogradu, nego u Beču, u banci. Tamo mi je lična karta. Ja sam prijavljen u Beču. Mm-hmm. Tamo sam registrovao firmu, tamo radim, ovde ne radim ništa, tamo sam prijavio svoj boravak i tamo provodim puno vremena koliko mogu, prosto to je tako što da radim. Voleo bih da mogu ovde, ali jednostavnije. I onda ja sam to jutro otišao u banku preko puta Merkatora da sredim račun, da otvorim, da prebacim pare, jer mora da bude, kome ja sad objašnjam tamo ko sam, šta sam i
još sam onaj pep, ono jebeni, pa je to ono politički izložena osoba, pa je to komplikovano, užasno komplikovano. Ja sam u banci, zvoni mi telefon u trenerci nekoj majici. Nešto, kurir ili vizi, for nešto, kažu, pretukli ženu. Ja kažem, šta kažete? I ti kažeš, jes. Ja kažem, ne, ja sam rekao, pa da ja svaki dan bijem. Pre nego što izađem iz kuće, ja onako dobro, ono, ja izubijam i onda izađem iz kuće i... I onda kad završe taj, zvoni neki drugi, pa treći, ja ne shvatim da je to neko njima javio. I ja sam toliko odlepio, a već sam bio, već je tu bilo nađubreno dobro. Da sam onako seo u auto, prešao preko onog ostrva kod Merkatora i uleteo u policijsku stanicu na pola stepenica, sam ovako stao sa kolima. I polomio osovinu, tako da auto ne mogu se pomeri. I ušao unutra u policijsku stanicu i otišao kod načelnika stanice koji sedi i drži kolegijum. 9 ujutro, 9:30. Kažem, šta radi, to on me gleda, kažem, šta ti čoveče? I onda ja vidim da oni ne znaju, ljudi, nemaju pojma uopšte se dešava. Niko nema veze. Daj, ajde, smiri se. Ja odlepio. Pa sedi, daj, smiri se, čoveče, šta ti je? Znam ga još ono, sve ih znam godinama. Hajde, daj, skuri, šta ti je, pusti, bre, te... I neko dođe, kažem, ejde, bre, kažem, si normalno, bre, 192. Ja kažem, šta kažeš, kažem, 192, brate. Kažem, sad je tako, što... I ništa sam se ja tu sedeo, odlepio onako, potpuno među vremenu, 500 novinara došlo, svi pali kamere, zove Jelena, kaže, šta si rekao ti? Kaže, ja kuvam grašak kod kuće, sad kaže, kaže, čekaj, neko zvoji na vrat, onda se vraća, kaže, došao neki inspektor, kaže, evo ga inspektor ovde na vratima, kaže, moram dođem u stanicu da dam izjavu. Ja kažem, šta ti radi, mi daj izjave, šta ti radi. I dok se sad sve to dešava, ulaze četvorica kod njega, kod načelnika u kancelariju, on mi sipo piće, sipo meni, sipo sebi piće, kaže, ajde, smiri se, brate. Kaže, šta se sebe u životu sve desio, daj da iskulira, kaže, dobro, opet se nisi tu, kaj samo to, kaže, neka. Ja su cijeli kad ulazi četvorica, kaže, da uradimo test na psihoaktivne substance. Ja kažem, vas poslao ministar. A ovaj pita, ko ste vi? Kaže, kolega, svako radi svoj posao. Onga su policajci, jedni drugi ne poznaju uopšte, ovi neće ništa mi objašnjavaju. Izvade to oni, donili su ono sve što su imali. Pa sad ono kreće da rendera, pa marihuana, pa kokain, pa heroin, pa ekstazi, pa LSD, pa amfetamini, pa sad više ne znam šta tamo imaju ono da od svega toga. I ono zove, kaže, nema ništa, kaže, jedino što smo našli, kaže, ima u tragovima bromazepan. I oni zbog tog bromazepana u tragovima meni mera zadržavanja u pritvoru 4 sata. I moj lekar zove, koji mi je prepisao to, kaže, Albert, pukao mu je disk na 3L pršinu, to sam mu ja prepisao da može da zaspi kad ima bolest. Vi normalni, ono, kaže, normalno. Ja imam mnogo više razloga ako sam ličan da budem protiv Vulina. Kak je veze ono što se juče dešavamo sa Vulinom? Kakve? Ovaj čovjek govori detele u kemiji, ova pišti u pištaljku, izašla s transparentom, on ispred njega, Hrauče, danas usto jutros gledam onako vesti, ovi s Facebooka Eko straža, Zelenović im ukrao stranicu na Facebooku, vređaju ga, on im nešto odgovorio. Znači, ovo je samo jedna posljednja faza jedne autodestrukcije i raspada, koji nije samo karakteristika srpske opozicije, nego čitavog našeg političkog društva. Onako, to se topi više nego led na južnom i severnom polu. Tu više nikakvog smisla nema. Nikakvog. Ja gledam, sticam okolnosti, znam puno o svemu tome. Znam koliko je... A možda misliš kada Amerikanci koji su tako brutalni, kada oni imaju razumevanja za tu igru koju mi igramo sa Rusima. I sad te ne gaze Amerikanci uvedi sankcije Putinu, nego te gaze oni koji su u izbornoj kampanji govorili da ćeš ti prvi uvesti sankcije Putinu, da su oni protiv toga jer u sankcijama strada narod. E, to nije politika. To je dijagnoza. To je dijagnoza. I onda Vučić ode i prvo ode, ja sam toliko ponosan na svoju zemlju što je glasao Ujedinjenim nacijama za onu rezoluciju kad je počeo rat u Ukrajini. Ja znam koliko je bilo teško doneti neke odluke. Ja znam koje su konsekvence svega toga. Uopšte nismo tema ni Vučić ni ja.
Niti sam ja njemu potreban, niti on meni potreban. Šta će mi u životu? I ja njemu šta će? Ali da ti kažem ono, nismo u istoj situaciji. Ja za svoje greške plaćam sam. Njegove greške su greške za koje cenu mogu platiti milioni. I sad siguran ti da je onda okej da citiraš onu Violu von Kramon koja kaže Vučić je Zelenskom dao oružje da Zelenski ne prizna Kosovo. A Zelenski uzeo oružje pa ne traži od Vučića da uvede sankcije Putinu. Pa čekaj, evo te, ako taj Zelenski razume čemu se radi. Ako razume ta Evropska unija koja je odlepila, vrati, oni provaljuju stanove Rusa po... Pa naravno. Ako razume ti Amerikanci, postoji nešto drugo čime možemo mi da se krljamo između sebe da ne bude toliko ludo. Koliko ja znam, sve vreme su vanredni izbori na stolu. To je odmah rekao Vučić, možemo da imamo izbore. Jeste. Jer bio odgovor, nećemo izbore. Hoćemo se ispune uslovi, nećemo izbore, hoćemo razdvojene izbore, hoćemo... I sad da kažem, ej, sad hoćemo izbore. A šta ćeš dobiješ na izborima? Znači, kad ne znaš šta ćeš da radiš, onda ideš na izbore. Šta pa njima imaju dve opcije. Pa ne, da kažem... izgube i da izgube. Pa ne, ali to nije dobro za zemlju. Ovoj zemlji je potrebna jaka, kredibilna opozicija koja će stati na put pa reći Vučiću, evo ovako, ovo može, ovo ne može. Koja će reći, izvini, ne može da nas vodi vlada, dve trećine vlade ne znamo uopšte. Dačić pre jedno 15-20 dana ovde u podcastu na tvom mjestu sedeo pa je pomenuo švajcarski model vlasti. Svi budemo vlasti. I onda budemo svi zadovoljni. Proporcionalno broj osvojenih glasa. Tako da, kažete, pitao sam i onda ja ovaj, sve to kad gledam, ja sam 3 godine u autu. Stvari, ja sam u autu od 2012. godine. Tad smo napravili fantastičan rezultat, izašli sa 21 poslanikom iz izbora, onako u napunu snage stranka, sve fantastično. Ok, promenili su kontekst koji su nalazili, godinu dana bili jedini opozicija. Jedina opozicija, ozbiljno zemlje su bili mi, kak i Demokratska stranka se raspadala. Kada ih hapse poslanike, mi organizujemo proteste. Mi. Kad je potpisao briselski sporazum, ja sam slučajno razgovarao, rekao je ok. Ovo je jedino vredno. Znači, sreća se, bio sam sa njim, sedao kod njega u kancelariji i otišao sam na prozor i pokazao mu onu srušenu zgradu generalštaba preko puta. I rekao je, ovo nije generalštab. Ovo je zemlja tvoje i moje generacije. Mi smo sada za nju odgovorni. Ne Koštunica, ne Zoran, ne Tadić, ne Slobane. Sad je to naša odgovornost. Ova razvaljena Srbija je naša odgovornost. Ja jedino što želim to je da naša deca budu prva generacija koja je rođena u miru u ovoj zemlji i živi život u miru. Živi život u miru. I da bude generacija Beograđana koja neće bombardovati niko. Hajde na primjer. Da ne bude, ovaj grad je 44 ili 45 puta rušen. Od kad postoji. U istoriji, da. Jeste. Ali samo u 20. veku je pet puta osvojen. I bombardovan. E sad, ajde da vidimo, jel može to da se uradi. To je moj cilj. Imamo toliko stvari. Mi smo dva sveta, dve paralelne realnosti. Aj, vrate, čekaj, ej, ja to ne razumem. Da ono juče što se desilo, u svu moju naklonost, ja stvarno da gledam te ljude jadne koji izvode, kaže, protest... Kako bi ti reagovao da si juče bio u parlamentu, na primjer? Ne znam, verovatno se slično nešto i danas dešava, mi smo ovde u studiju, pa ne znamo. To je nezamislivo. Nezamislivo je. Jel možeš ti zamisliš Zorana Đinđića sa pištoljkom, duva pištoljku u Skupštini? Evo, pitam te, ajde, ne moraš pa meni. Ajde. Jel možeš zamisliš Zorana, jel možeš zamisliš Mićana, jel zamisliš Koštunicu, jel možeš bilo koga, Vuka Draškovića s pištoljkom, duva pištoljkom u Skupštini, jer lauč. Ovo što mi nisu tema naprednjaci, ovo što ću se bavim njima. Ma nebitno je to. Znači, to me, ali kažete. Opozicija koja pretenduje, što je sasvim normalno, pretenduje da bude vlast u ovoj zemlji. Zato što je naše društvo, naše društvo je u slobodnom padu previše dugo vremena. I mi samo imamo ni krivi, ni dužni jednu vrstu eto tako
sudbine, pa se našao Vučić tu na, na tom mestu na kom je. Pa onako, onako mani to, po 20 sati dnevno je na, na telefonu, tu ono, cima tu stranku, mušta, pegla, skače, ide, vozi, radi, petlja, sorbono, hvata neka, neka, neka skladišta gasa, ima, nema, nešto, precipa i šupljeg u pazdu, juri Kineze i tamo. Jedna ono hiperaktivnost, pa onda tu, tu, se, nešto, tu se nešto napravi. Evo samo, evo, evo skloni samo, skloni, skloni njega. Pa nisu ljudi svesni što je bilo. Ja se sjećam kad sam došao na prvi sastanak, kad je, kad je krenula kriza dole na jugu Srbije, kad su, kad je, kad je, kad je UČK došao na, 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 na obud Vranja u novembru 2000. Kad se povukla policija iz Preševa, Bojanovac i Medveđe, pošto je 7 saobraćajaca iz Čačka poginulo tamo, jer su mi slali tako najobičniju policiju dole. Sjećam se sastanka, tu onako neki silni generali i Koštunica vodi sastanak. Za sastav, za stolom je bilo više ljudi nego što je DSS imao članova do pre mjesec dana. Na što je to ličilo? E, treba voziti ovu zemlju. Ok, jel treba? Ja tu, ne sam što ti kažem. Ja ono, kad sam, kad sam vidio oni jedni drugi govnarima, mazdo si mi stranicu, mazdo, to je na tom nivou. Ej, protest protiv litijuma, njih 10 blokiralo autoput 8 sati, ja mislim da oni Boga mole to što preprođe. Stali ispod one ploče, nadvožnjak, ne znaju šta će. I to je dijagnoza. To je dijagnoza. Ako je neko, pa ja sam sve vreme mog života u Skupštini, ja sam bio u odboru za zaštitu životne sredine. Nikad me ništa drugo osim toga nije interesovalo. Ja sam stalno po ovim našim brdima, planinama, da, ok, po Srbiji, po Crnoj Gori, po Kosovu, idem, pešačim, sve prolazim koliko mogu. Ja u tome uživam. Evo sad gledam kako ću na Hajlu, pa iz Hajle se spustim u peć, pa tako razmišljam. Ja sam non stop u tome. Ova bolest me zaustavila tri godine. Znate, ok, nećemo litijum. A napravi onda, okupi normalne ljude, uradi nešto normalno. Šta mi pitaš, nećeš litijum, svi prodali svoje kuće. Prodali svoje kuće i uzeli pare, baš ih briga. Nećeš mini hidrocentrale, kogod je mogu da, da klepi pare, klepi je pare. Pa i se dogovorimo onda šta hoćemo. Nećeš termocentrale, nećeš hidrocentrale. Nećeš solarne panele, nećeš litijum. Šta hoćeš? Ko je dao dozvolu Rio Tintu da po Srbiji kopa kako mu padne na pamet? Prethodna vlast. Pa što si dao? Onda bar izađe i reci, ej, zajebo sam se. Srbi, samo da znate, nemojte Vučiću krv da pijete, ja sam to uradio, ja sam se zajebo. A ti Vučić, evo ja ti kažem, ja sam se zajebo, nemoj ti da se zajebeš. Stavi tačku na to. A ti se praviš blesav. Jajariš. I hoćeš tako, i zato nam je politika završila tu u kanalu. Sve zajedno, svi su u kanalu. Svi su u kanalu. Bolje ti ne kažem koju sam poruku jutros kad smo, ja kucam tako s ljudima, pošaljem poruke. I oni mi uglavnom svi mi odgovore. Ja šta, kažem, šta si napisao? Koju si poruku da bi? Ne, ja sam poslao, ja sam poslao sam ovo sa Facebooka. Aha. Ovo gdje se sad oni vređaju kome uzeo stranicu. Zelenović okačio na stranici, ne znam, ono, Eko straže, okačio, oni su ekološki ustanak. Pa sad okačili sutra u 9.30, bit će čudo neviđeno. Mi ćemo, ne znam šta da uradimo. Da. A ovi ga napali što su ukro stranicu, a onda ga Ćuta vređa. Konju i tako, sad, to je sad ono, jedi govna. Sve, brodludak. I ja uzem i kažem, pa super ste vi, ono, pošto to njima odgovor, naravno, i Vučić je tu nađubrije dobro, da mu to bude opozicija. Ja kažem, super ste sve ovo uradili, samo bit ćete blam posle izbora da kažeš koga si pobedio. I koji si odgovor dobio? U pravu si. Ne Vučić, ali jedan blizak njemu. Nisam sa njim, on sad radi s tomu, kucam poruke. Aha. Ali, kaže, u pravu si. Koga si, brate, ti pobedio? Ono, toko kad je Vučić lupio bananu, ono malom na basketu. Eto, otprilike to tako. Da. E, tako će biti izbori. Koga si pobedio? Ali nije dobro za zemlju. Nije dobro za zemlju. Nije dobro za zemlju da ja i dalje budem jedan od najmlađih političara u njoj. A tek nije dobro da neko ko ima takvu kilometražu kao što imam ja i kao što imaju neki drugi ljudi. Sad sa strane sedu i tako onako... A ti sediš već dugo sa strane.
komentarišu, pa šta da radim? Pa dobro, komentarišeš i ono. Šta da radim? Ono što izgradiš mene, karijeru nasilnika. Ono što mene... Pa da, pa da. Pa da. Kad ti pukne filma. Pa ne kad mi pukne film, nego sad ti kažem, ono, mislim, to je tako. To je tako u Srbiji, ali neko da me gazi nogama, ja neću da dozvolim. Ili da im se pridružim. To nema šanse. Nek vode računa, nek svako živi svoj život i nek zna šta mogu da očekuju od mene. Ne, uopšte ja, znači, ne postoji tu mene, neko ne može da impresionira svojom pojavom, pa sad da misli da može da mi se onako usere u život. Ne može. Šta ćeš u mojoj zgradi, šta ćeš pod mojim prozorom, sklanjaj se odatle i doviđenja. Sad su oni veliki borci za Srbiju. Znaš, kao frajeri, ono. Se vraćaš u politiku? Pa ja ne znam. Mislim, ozbiljno, osim to što pričaš. Pa ja mislim da ni Jana Jones u Srbiji ne bi mogao naći politiku. Pre bi našao onaj izgubljeni kovčeg, ono, nego politiku. Šta je politika u Srbiji? Znači, evo, opozicije nema. Imaš li je ti? Ili je neko drugi sprovodi? Ja, da ti kažem, ja ne vidim tu artikulisanu ozbiljnu opoziciju koja bi bila neka avangarda Vučiću, a potrebno ja to ne vidim. Ja čak ne vidim ni da tu postoju, da iz tog prostora to može ošte da se očekuje. Jer sve te ljude ja znam. Dobro, korektivni. A nije Zelenović? Pa čekaj da kažem. Evo, oni su u Novom Sadu pre 3-4 dana objavljuju koaliciju. Ponoš, Zelenović i Lutovac. Oni mene nisu impresionirali kad su bili svi zajedno u Demokratskoj stranci. Pa oni su ti izbacili. Pa da, ali sad, ok, šta sad ja sad treba? Sad Srbije treba padne na teme. Jel to? Da li, ne da budeš alternativa Vučiću, nego da budeš korektivni faktor. Ja mislim da je potrebno da je potrebno alternativa, da je potrebno neko kaže... Ne, jeste nego... Okej, sticam okolnosti, ne možeš da se baviš politikom u zemlji, a da nemaš stranku. Ali ne može on da pokrije sve svinjarije koje njegova stranka za sobom ostavi. Ja mislim da naprednjacima treba stati na put. On je predsednik i od naredne 4 godine još. Sa njim se treba oko nekih stvari dogovoriti. Okej, daj da pokušamo da se provučemo sa što jeftinije kroz ovo ludilo oko nas. Dobro, to je ona priča. Ajde da pokušamo da nas to zaobiđe. Ajde da vidimo šta ćemo sa tim Kosovom da radimo. Ali to se stvari neko... Kad sticam okolnosti, znam. Ja sam u izbornoj noći otišao kod njega kad su me pozvali iz Sarajeva da mi kažu šta se dešava. 2020. godine, kad sam predao izbornu listu, sekund pre zatvaranja. Posle Leviatana sam predao. Jer nisam hteo da bojkotujem izbore. Ja nisam hteo da svojim postupcima sugerišem nekome da političku sreću traži na ulici. Mi tu ne možemo da je nađemo. Oni vuku narod po ulici od 2017. godine. Ne znaju šta će. Donose Putinu pismo u kome otkrivaju veliku istinu, pošto on ne zna. Da će Vučić izdati Kosovo, da valjda zajedno srpska opozicija i Putin treba Kosovo da brane. Pa sve zajedno, i Đilas, i Lutovac, i Obradović, i svi zajedno tu nagomili, pa onako, ajde. Pa bojkot izbore 2020. pa onda 22. izbore izlaze. Pa što se ove bojkotovo? Pa to je ono, valjda... Ideja pokupljena iz 97. Pa ne, čekaj, ali ti znaš šta je bilo 97. godine? Znam. Što si ovo radio? Mi smo unapredili izborne uslove, unapredili zakone. Pa ne možeš ti da... Znači, to što se govori kao, ne znam, birački spis, to su besmislice. Pa čovječe, mi smo 2004. godine Vučić je izgubio od Bogdanovića za manje od 3000 glasova. Prizor rezultate izbora. Jeste. 2008. godine Koštunica raspisao izbore predo vlast. 2004. godine mi predali vlast normalno, sačekao Živković Koštunicu, rukovao se, predao mu vlast. Nikom na pamet nije palo, kaže, kradeš izbore. Izmislili bugarski voz. To zove karusel, ne bugarski voz. Ne, oni su izmislili bugarski voz. Onako amateri, ono, treća liga. Zonaši u politici. Pa Pajtić kaže, Beograda se blokira 2 nedelje, Vučić bi na sve pristao. Ste vi blokirate grad 2 miliona ljudi? Zbog čega? Ko će u tome da učestvuje normalan? Š,
Šta je tu? Zamisli da je neko rekao da je taj blokiramo Beograd dve nedelje, pa će onda Miloševića da isteramo na čistinu. Pa mi smo to uradili 5. oktobra 2000. godine, posle svega. Pa ni tad nije bio blokiran. I tad je ono... Osim broja ljudi koji je došao. Tačno, došao. I onda puk, sve se srušako, raspalo se, taj sistem se njegov raspao. A ti to da radiš... Naravno, mnogi kažu, če da je to, sam te da te pitam. I ima ljudi koji kažu da je to bio dekor samo. Da je to bila samo predstava za narod od 5. oktobra, da je sve završeno, da je sve završeno pre toga. Pa, da. Pa ne, smo, čisto me pa interesuje šta mislim. Pa da, i nismo se spustili na mesec. Jeste, da. I onaj harp isto, ono, da, prskaju nas od ozgo i onda pauci sa Marsa i šta je bilo završeno, brate, nismo znali ko gde udara. Niste ni posle znali. To pa, kažu tvoji ljudi iz predsjedništva vas. Pa šta posle 10. oktobra zove načelnik iz Zaječara, zove me telefonom, kaže imamo jedan problem, jel možemo da se vidimo? Načelnik policije. Dođe i kaže, znaš, treba neko da zove tužioca. Ja kažem, šta kažete? Treba neko da zove tužioca. Rekao, kog tužioca? Pa ovog našeg okružnog. Ja kažem, što? Pa kaže, se završi uviđaj kod Kladova. Ja kažem, kakav uviđaj? Pa za one migrante. Ja kažem, znate šta, prvi put vas vidim u životu. I vi mene. Poštujem vas, šeste policije. U redu, šta radim? Ne znam baš što kod mene dođe, kaže nema zezda, što svi kažu ti si glavni. A i pitao sam Zorana, rekao idi kod Čede, kaže ja ću nešto da, ja ću, kaže tu nešto da zaboravim, da preskočim, on će sve da uradi, sigurno. Zato skratim priču, posle Kosov, 99. godine, hladnjaču punu leševa kosovskih civila, dotirali su na obalu Dunava, kamion strovalili u Dunav, a onda se iznenadili što kamion ne tone nego pluta, pošto hladnjača hermetički zatvorena, kamion počeo da pluta. A onda su ovi ZSO-a pucali zoljama po hladnjači da bi napravili rupe u koje će ući voda. Pa je ušla voda, hladnjača potonula, ali onda godinu dana posle toga, kad je Dunav pao, voda sa sobom povukla i leševi iz hladnjače. Pa leševi isplivali, počeo da ih nanosi na obalu Dunava, a onda kad je policija došla, su ih pozvali, došla policija, mora pozove dežurnog tužioca, došao dežurni tužilac da se napravi uviđaj. Onda se neko setio da im kaže kako su to migranti i da se to tako reši. Međutim, tužilac čeka da to i njemu neko kaže, jer ti migranti imaju lične karte kod sebe, zdravstvene knjižice, dokumenta, vidi se da su sa Kosova vezani žicom ljudi, žene, deca, starci. Ja kažem, pa šta sad? Pa kaže, to ti čoveče, sad si vlast, pa rešavaj. Šta da radimo s tim? Ijan kaže, punu hladnjaču, imamo leševa sa Kosova. Zovite, jel ima neko da zove tog tužioca, da tužilac zaključi slučaj da Kosovo su to migranti, da je došlo do nesreće i da se sahrane tamo na obeleženom groblju. Ja kažem, ste vi ludi? Pa kaže, nisam lud, ja samo pitam, ja sam državni službenik, recite mi šta da radim. Do vas je to radilo tako. Šta sad da radimo? Pa se sazove, tako mi sedemo, dođe Zora, dođe Koštunica, dođu svi tako sednu. Pa kaže Zora, nama ljudi, šta je ovo? Duša Mihajlović tedi kaže, samo piše ono svemu, vodi evidenciju. Piše ga, on kaže, dobrodošao u Srbiju, premijeru. Tek to onako, aj pravi uviđaj, popisuj šta znaš, kako umeš sve... Svi na spiskovima nestalih sa Kosova, sva ta lica što su nađena dokumenta. Samo kako je to, dolaze ovi Saja, da se moramo da pričamo. Ako šta je, kaže, kod nas je masovna grobnica. Kaka grobnica sa Kosova? Kod Kosova u Batenici, šta pričate ljudi? Kaže, pa da bi nas trovalili, kod nas su doterali i zakopali u krugu kasarne Saja, dole zemom polje Batenica, tu su zakopali civile sa Kosova. Kaže,
bacili železničke pragove preko njih, palili to. Koliko toga ima? Pa kaže, mi ne znam, mi smo brojali do 900. Pa ovako, šta će gledaš šta tu da... Šta da radiš, nekri šta zoveš, šta zoveš tu, Benjani crveni krst, nešto, sud dođe, ovi ljudi prevrću se, gledaju na šta to liči, sačuvaj Bože. Onda neko kaže, to je ništa prema Perućicu. Onda to neko čuje, pa onda kaže, aj sad Perućac, pa ko će sad po Perućicu da juri, gde ima, gde nema, ono, brana, jezero duboko. Eto, to ti je Srbija 2000. To ti je Milošević, to ti je SO, to ti je moj život. I onda završiš na ovakvim glupostima. Dve devojčice koje su ubijene u ribnikaru išli su sa mojom Anđelijom i Zorom u školu. Znali su se drugarice. Moja Anđelina onako posebno to teško ponela. Napisala je dve divne pesme i neki rad. Ceo razred je plakao. Ja ne znam šta ti kažem, ono, ko mi nije srce puklo kad se to desilo. Kako je Vučić reagovao? Kako bi reagovao? Došao to jutro, došao iz Brisela, tamo se ovako peglao sa Kurtijem, zakazao konferenciju za novinare. Jel mogu to da uradi drugačije? Mogu je da uradi drugačije. To se posle 5 minuta pretvorilo onako u boks meč između njega i novinara koji su tu došli, ko da je on, ono, pucao u tu decu. Otišao sve do đavola, onda sledeće noći taj Mladenovac, šta će policija tu uradila, šta je mogla da uradi, ja ne znam sad, okej, okay, šta sad, ne znam, razumem ljude koji ima previše nasilja u našem životu, previše isključivosti, nikom ovde nije, ja ne znam niko ko se osjeća komforno. Aj, brate, ima negde mora postoji neka granica. Negde mora da postoji neka granica. Pa kažeš sad, mi tražimo to i to. Ne znam, ovo je otišlo... Ne znam kako se završi. Jer izbori su jedan racionalan posao. Izbori nisu... Tu ne smeš da pogrešiš. Kako se zovu društva koje donose pogrešne odluke na izborima? Kako ona prolazi? Kako ti misliš ono da... Čekaj, srpska opozicija ratuje sa Leposavom. Pa to je kako te se neko zajebava. Pa zamisli da je neko rekao Vuku, Zoranu, ne znam, meni, 90-ih, aj sad protiv one, kako se zvala, onog Trgovčevića, javlja mi se, ili protiv ono, ona seče jabuku pa da se vidi pentogram u jabuci, ono Milje Vujanović, ili da se neko time bavio. Da kažeš, to je problem. A ova zemlja ima fundamentalne probleme. Ima fundamentalne probleme. Znaš šta, to je logično, ako ti ne možeš kao narod, ne možemo da se složimo kao sve ozbiljne države i nacije, pošto dobro mi nismo... Pa ne možeš da rasuđuješ, da ti kažem, ne možeš da rasuđuješ. Meni kaže, ima, znaš, oni na kopu što čiste sneg, oni ima torte, oni imaš tamo, oni seljaci, pa ono, oni smetovi, a onda oni kao nešto izlopataju da ti parkiraš auto. Mm-hmm. Znaš, oni što gore da, oko Granda rade, ono tu. I ovaj... I oni mene kad vidim da trče, onako kaže, ja sa Anđelijom otišao u martu mesecu, odveo za vikend gore, jedva sam izdržao, onako visoko, nisam mogao da ležim u krevetu, nego sam uspravno stavio celu noć, nisam mogao da dišem. Još sam bio rovit i redak vazduha. I ja otišao tamo, oni se drže, predsjedniče, on meni kaže, što se zove predsjednik? Ja kažem, mora nekog zovu predsjednika, ono stadi. Pa kaže, Vučić je predsjednik. Rekao, dobro, jeste Vučić, kaže, ima tu još nas nekoliko koji smo predsjednici. Sad oni tamo, ajde, kaže, da se pitamo, pa sad tamo podemo u onaj kljunac dole, sednemo, ja ih odvedemo, oni ono, popiju po rakiju, sa svim pričamo, a oni kažu, šta će bude s nama? A to bi baš bilo vreme onog foruma. Ja kažem, šta će bude ovde forum, bit će ministri, bit će ovi pitati tamo, pa ih pita. Kaže, nemoj da zajebavaš. Kaže, reci bre, šta će biti s nama, to ti Vučić, vi to znate, kaže, da je ovo drugo ne zna, kaže, gde je ta opozicija, bre, ne valja ovo ništa, kaže, da se menja nešto. E, da to je uvijek bilo tako, znaš, narod, ono, tako je što Tadić, tako smo, u slučaju, mi 5. oktobarci poraženi. Kad su ljudi nezadovoljni
onim što imaju, onda glasaju za opoziciju, opozicija im tu nešto obeća, uglavnom sve ono što im treba, oni za to glasaju i kažu mi smo ti dali sve, to je naš glas, a ti nama daj sve što nam treba, pošto ti ne možeš da daš sve što im treba, onda oni tebe smeću, tako idu u krug. I onda smo došli ovde i zaglavili, brate, 11 godina. Ja mislim da ćemo mi biti jedina zemlja koja će morati da menja opoziciju. 111 godina ovako. Ne, ne, nego da ćemo morati da menjamo opoziciju, a ne vlast. I kako da ti kažem, i kako misliš da, da pobediš? Pa ti imaš ovde tih nepunih 5 miliona, pa imaš birača. Ako Vučić ima 60% ili 50%, ti moraš da priđeš njemu pa da uzmeš njegove glasove. Ne možeš da uvezeš sa strane. Ako te ljude sve vreme gaziš nogama, ako im onako skačeš po lobanji, pa kako će da glasaju, kako će prihvati tebe? Da li to znači da ti treba da imaš svoju zadrugu? Ne znači to. A to znači da si juče mogao da si imao zicer na rebalansu budžeta da ih razvališ. Da ih razvališ. Da ih razvališ. Da ih razvališ što su ti dali dan pre toga rebalans budžeta. Kažeš, vama to, ovo vam je toliko važno da ste poslali skupštini noć pre rasprave. Eto koliko je građani Srbije, koliko je vašoj vladi stalo da se ovde ozbiljno razgovara o rebalansu budžeta. Da su mogli, oni bi ovo i bez ikakve rasprave. A zašto? E, zbog toga. Pa onda uzmeš pa ih rašrafiš. Rašrafiš. Kažeš, ko vam je ministar prosvete? Meni je draga Slavica. Ali Slavica je političar, ona je opšta praksa. Ma ne interesuje to očigledno. Pa kažeš, pa ko vam je ministar privrede? Aha, ovaj, socijalista. Pa čekajte, koliko puta socijalisti imaju pravo da pogreše? Pa jeste predložili ovog što su ga na kraju smenili, ono što je ovaj Bastu. Pa čekajte, imate nekog ko ima veze sa resorom kojim treba da se bavi. Pa dobro, nisu kadrovska rešenja ni ranije nisu bila baš najsrećnija ni u vreme kad si ti bio na vlasti. Pa da ti kažem, vidi, ali za ministarstvo prosvete bio je Gaša Knežević, profesor Pravnog fakulteta, bio je Vigor Majić, vodio tada Petnicu, bila Srbijanka Turajlić, profesor ETF-a, to su bili pomoćnici ministra. E, ministarstvo prosvete bilo Pentagon. Privredu vodio Aca Vlahović. Privatizaciju. Aca Vlahović. Znao je svaku fabriku u Srbiji. Svaku mašinu koja je ušla posle 2000 u Srbiji, on je znao. Kad sedimo, pregovaramo o harmonizaciji ekonomskih odnosa sa Crnom Gorom, a on, ne znam, carinska stopa, ta pozicija ta i ta, on kaže, ej, nemoj, Kanjiža uvezla mašinu za neobrađenu pločicu prečnika 7 cm, nebrušenu. Kupili su novu mašinu, nemoj sada tu da im spuštamo carine, da ih pustimo stanu na noge. Sve znao. Šta je znao SPS, ministar privrede? Pa ništa. Dobro, ali to je sad. I neki... Imao bi šta da pričam na tu temu. Pa ne, naravno, ti kažem, ali uvek te struži budeš bolji. Evo, pa kažeš, da, ali uvatiš, mislim, bitno je, ministarstva ne vode samo oni, ono, ministri ministarstva vode i stručni pa ljudi. Pa sve, mislim, ali ti kažem, ej. Karijerni ljudi vidi, u profesiji. Ok, mogu se kažem, Dušan Mihajlović je ozbiljan čovek, ministar policije. Ozbiljan čovek. Dva puta gradonačelnik Valjeva, pun iskustva, u zrelim godinama. Ti ne možete se desiti ono što se dešavalo sa drugima. To sad ajde da pričamo o eroziji, mislim, o eroziji kvaliteta ne, ne, ja ti govorim, u Srbiji. To je, ja ti govorim o načinu na koji se donose odluke. O načinu na koji se donose odluke. Pa ne možete sad da krljaš, onako pozmeš, pa sada ne znam, imaš ta dva inspektora za Jovanjicu, ok, jesu im dali obezbeđenje saja? Jes. Pa onda reci u redu, dao si im pošteno. Ali sad se i mi u ovom razgovoru pecamo na stvari koje, mislim, nemaju veze s mozgom. Ne, ne pecam se, ja ti govorim o nečemu drugom. Ja ti govorim o onom što je sadržaj našeg svakodnevnih života. To je ono što imamo pred sobom. I sad ti me pitaš, pa kada ćeš, ja, šta ću ja tu da radim? Šta će tu raditi? Ti znaš koji je jedini argument sada racionalno možda staviš na sto pred ljude koji u Srbiji treba da glasaju? Koji? Znači, ljudi u Srbiji treba da glasaju za partiju koja će biti sposobna da sarađuje sa Vučićem, da radi neke poslove sa njim i koja će istovremeno biti sposobna da na njega vrši pritisak na takav način da on sa tom strankom uradi ono što za Srbiju mora da se uradi. Naprimjer, drugačija regionalna politika.
Da bude korektivni uloga, faktor i da bude uloga, drugačija uloga Srbije u Bosni, približavanje Bošnjaka i Srba u ekonomskom i u svakom drugom smislu, integrisanje ovog dela Balkana. Mi treba da integrišemo i Makedoniju, i Crnu Goru, i Bosnu, i Kosovo, pa, jer nismo i samo naše društvo. 918. Ne, nismo integrisali. Ne kažem da srbujemo. Znaš šta sam teo te pitam? Pa ne, nismo integrisali. Tako smo integrisali da su Srbi u Hrvatskoj govorili da smo luđi od onih pod kojima su živjeli do tada. Kako smo integrisali? Tako što su pobili braću Radić. Kako ste? Tako što su pobili po Crnoj Gori sve što smo stigli u jednom porodičnom obračunu. Eto, tako smo integrisali. Tako što Apis dve godine nije hteo da preda vlast u Makedoniji. Pa i Pašić se žalio zbog ono što po Makedoniji radimo. A ja ne bih, to prošlo vreme. Prošlo je to sada neke druge države, ali treba da integrišemo taj prostor u ekonomskom, u kulturnom, u socijalnom, u svakom drugom smislu. Zar to ne radi Vučić? Šta? Pa zar to ne radi Vučić sada sa otvorenim Balkanom? Pa može da ti kažem nešto. Pa taj, pogledaj šta sam ja, pogledaj tekst koji sam napisao kad je bio referendum u Makedoniji. To je manifest otvorenog Balkana koji posle toga dobio ime. Ali to nije samo Vučićev posao. Pa to treba bude posao svih. To je tema za izbornu kampanju. Ej, Vučiću, ako neko treba da integriše ovaj prostor, onda smo to mi, a ne ti. Hvala ti, ti si to počeo, ti si probio led, ali tvoje hipoteke su takve kakve su, mi smo efikasniji. Pa sad neko kaže, nije fair što si takav prema njemu leste, ali to je sada politika neka. I onda se ljudi oko toga izjašnjavaju. Ali sad, šta ćete, gde je to tema u Srbiji? Nigde. Ja to, evo ja ti sad kažem, tema, dolazi predsednica vlade u srpski parlament, kaže, molim vas, gospođo Brnabić, dajte recite nam, jel postoji je Open Balkan ili ne postoji? Jer ga Rama sahranio ili ga nije sahranio? Mi mislimo da treba se borimo za otvoreni Balkan. Da vidimo šta su problemi, pa je to sporno u Crnoj Gori ili u Bosni. Dobro, nisam mogli da pitaju imali se pištaljke u ustima. To je politika. Pa ti ona kaže šta se sipaš s ona rano, mi to guramo, ne daj ovi, ne daj oni. Pa dobro, blokiraju se Nemci ko što su nas rušili dogovor s Tačin 2020. godine. Pa evo gde smo. Pa su isforsirali sa Kurtijem ono što ni sami ne znaju kako se zove. Jer ja sa njima kad razgovaram, sa strancima, puno kad razgovaram, nemaju oni što mene da ubeđuju. Davni Šreder rekao za mene, pa ti si veća Evropa od mene puta dva. Ali, kad ja pitam, kad ja kažem, vi stvarno mislite da Kosovo možda bude na Pančiću? Oni kažu, molim. Ja kažem, vi stvarno mislite da Kosovo možda bude na Pančiću? Oni kaže, pa kako to mislite? Ja kažem, pazite šta ćete odgovoriti, pošto mi je Tači sam rekao da ne misli da Kosovo možda bude na Pančiću. I da sve severno od Ibra nikad i nije bilo Kosovo. A sad mi vidite, stvarno mislite da to može? Jer vi stvarno mislite da na silu možete da od Srbije dobijete ono što sami nikad ne bi dali? Pa Hrvati koji ne znaju koliko hiljada milja obale imaju. Uvala, ostrva, svega. Sa Slovencima se oko Piranskog zaliva tuže, kamerom može da se prebaci Piranski zaliv. Pa traže arbitražu u Hagu. I Slovenci pristanu, to je čuveni dogovor Jadranke Kosor i Pahora, da se ide na arbitražu, a Hrvati s druge strane, da ih ne blokiraju u ulasku u Evropsku uniju, a Hrvati s druge strane kažu da će poštovati odluku arbitraže. Arbitraža odluči da su Slovenci u pravu i da moraju da im daju izlaz, jednu trasu da mogu da imaju izlaz na međunarodnih voda, a onda Hrvatski sabor drugi put u istoriji donese jednoglasnu odluku. Prvi put je odluka bila proglašavaju nezavisnost, ono u junu 1991. A drugi put su jednoglasno odlučili da ne poštuju odluku arbitraže u Hagu. Za koridor od 50 metara. Zalev koji mogu kamenom da prebace. A ti sad tražiš od Srba da ti daju Kosovo tako. Drugo pitanje što sam ja svestan šta se na Kosovu desilo i kosovske realnosti. Ali opet to ne može tako da se formuliše, niti na takav način može uopšte se razgovara i dođe do rješenja.
A što bi Srbi to dali? Šta, zato što je to racionalno? Pa politika nije racionalna. Gde je politika racionalna? Pa odeš, staneš ispred Vatikana, izađe papa na terasu, tamo ono, ispred ono. I stoji pola miliona ljudi i šta? Oni veruju, ono, nema seksa pre braka. Pa ne, ljudi imaju potrebu da nešto veruju. Ti veruš. Piše se, na nekim mjestima piše da se po ovim Wikipedijama čudim da si ateist, a krstio si se zna. Slabi ne, ja sam dva put kršten. Ja sam dva put kršten. Kad si prvi put? A prvi put jednom te Amfilohije krstio. A prvi put sam kršten kao beba na temeljima te spaljene crkve. Pa što si drugi put kršten? Kad mi je poginuo Džigi, ovaj drugar, on je mnogo volao ostrog. I ja sam ga sahranio u subotu i u nedelju otišao na ostrog, seo u Beogradu na voz koji išao do Nikšića i vozom otišao da mu upalim cveću na ostrogu. Izašao, tad se skakalo iz voza na tom putu ka Nikšiću, onda uzeti dole ispod manastira, iskočiš iz voza, voz malo uspori, ti iskočiš, i onda imaš stazu, pa odeš do onog donjeg manastira. Dobro. Odatle sam otišao gore i vidi me Amfilohije. I on je vidio nakon da sam potresen i pozove me tamo, on ima neku ćelicu tamo. I očiste mi pomoranđu, mi su sedeli za stolom. A i kaže, ajde uzmi to i krene priča. I ja mu kažem, daj pusti me s tvojim Bogom i za svim šta se desilo čoveku. Ostale dve ćerkice, Lenka i Elisaveta. Lenka imala mjesec dana kad je on poginuo. I on mi kaže, a znaš šta ti, kaže, ti si antihrist, ono, ne možeš ti da razumeš Boga. Jesi kršten? Ja kažem, ko da nisam. A što ću razumeti? Razumio bi da sam kršten. On kaže, razumio bi. Ja kažem, aj krsti me. I on mi uzme i odemo na Čivot, Svetog Vasilija, i tu me na Čivotu ima krstio. Ako popelo, kaže, nemoj, imam inđiše. On kaže, ajde, pošti, Amfilohije otera. Ništa se u Crnoj Gori ne bi desilo ono što se desilo da je Amfilohije ostao živ. A da je malo mlađi, tek se ništa ne bi desilo. Zašto misliš? Pa još što sam ga poznavao i što je on imao jednu vrstu širine. On je na kraju je proklizao, to su već godine bile u pitanju, i ali on sigurno helikopterom ne bi ulazio u Cetinski manastir. A ne znam koji bi kordon pred njega stao da pešice krene. Pa ne bi ni tamo. Pred ovog o kome pričaš da je krenuo pešice. Ma ne znam. Nisam siguran. Da ne ogrešiš dušu. U to nisam siguran, svašta se tu, ali to su neke druge priče. Tako da, ako me sad pitaš što ostalo ovog mog ludog životnog iskustva, onda ja sa mojim dedom Milovanom, ovim sa Tare, mi smo se složili da se nađemo pa da to zovemo svemir. On govori tvorac, a ja to zovem svemir. Onda on meni kaže, slušaj, gledao sam te. Kaže, vidi. Najveće zlo za čovjeka je stres. A stres je emotivna reakcija na neki spoljašnji događaj. Ja to zovem stresor. Ne daj na sebe. Kaže, ne nerviraj se zbog nečeg što se već desilo. To se desilo i prošlo je. I kažeš, ti sa šta god da uradiš, to ne možeš da ispraviš. Ne nerviraj se. Ne nerviraj se zbog onog što se dešava, a ti da to ne možeš da utičeš. Ne nerviraj se, pusti. Kaže, moraš malo da budeš i filozof. Prema sebi. Kaže, misli o tome. Ti stalno govoriš o tom svemiru nekom. Kaže, gledaj. Kaže, taj svemir, a moj tvorac, on mi je dao, kaže, najsavršeniji hardware u univerzumu. Kaže, to je mozak, naš mozak. Dao nam je
i najbolji softver. To je naš um. Ali aplikacije, kao onom Google, Androidu ili kod tebe na iPhoneu. Kaže, imaš i ove i one. Od nas zavisi koje ćemo aplikacije da stavimo u taj softver i taj hardver. I stavi, kaže, stavi i izaberi prave aplikacije. Nemoj da trošiš vreme na budale. Sad, na osnovu ovog što si mi rekao, nisam siguran da si poslušao Dedu Milovanja. Kad ćeš da, da reinstaliraš operativni sistem? Znaš šta, da ti kažem, tu postoji... S obzirom na sve što ti se dogodilo, pažljivo te slušam i slušaju te i gledalci. Da ti da imaš, kažem, imaš neku teskobu i dalje, znaš, ono što... A kako nema, to je moj... Suprostavljaš se nečemu čemu možda ne bi trebalo. Da, moj čitav život je na toj drugoj strani. Ja šta god da radim, ja... Šta god da sam u životu, štiti, šta god da sam u životu radio, ja sam u tome onako... uvek sam uspevao nešto napred. Da li ronim, da li se penjem, da li pišem, gde god da ja odem, da li u poslu, ali gde god da ja odem, ipak sam, ja sam nešto drugo. Ja sam u politiku ušao kroz prozor, a imaš onaj film Ptičica, Forrest Whitaker igra Charlie Parkera. Mm-hmm. I film počinje tako što dolazi policajac na uviđaj, Forrest Whitaker, odnosno Charlie Parker je mrtav. Tu je neka kurva koja je rasplakana i onako leži mrtav na podu. I policajac cigaretom u ustima ako gleda i kaže, crnac, 120 kg, 1,90 m, 70 godina. A recimo Charlie Parker 35. A onda kreće film... I Charlie Parker stoji ovako na mostu, u daljini je klub i tamo ide Rock Around the Clock, rock and roll, onaj klasik. Mm-hmm. I on ovako stoji i kaže, i ovo je muzika? I uzme, otpakuje onaj svoj kofer, uzme saksofon i baci u reku. Kako je ovo muzika, ja neću više da sviram saksofon. I baci ga reko. Ja imam utisak često da je tako sa tom politikom. Ja na prste jedne ruke mogu da nabrojim ljude koji imaju senzibilitet za politiku. Koji su? To je Komšić u Sarajevu, Bakir Izetbegović, Milo, Plenković, Vučić, Dačić, Tači. Prešao si jednu ruku. Haradinaj. A u Srbiji kad priča to imaš 2,5 političara i dan danas. Ko što mi je rekao taj deda jednom gore na Koponiku. Vučića, Dačića i mene. Pa sad ti to podeli. Nismo svi isto. Koji po? Pa ne znam, možda i dva. Što i po. Ali to je to. Ja bih voleo da je drugačije. Ima tu neki ljudi ulažu puno energije i trude se i guraju. Ali ja bih često mislim da je strašan problem, pogotovo danas srpske opozicije, što tu nema nekog ono ko bi bio reper. Čekaj, stani. Kako vi mislite sad? Ok, vi ste se olupali, krenuli ste u proteste i olupali ste se. Je li tako? Oni kažu da. Pa isto kao mi je 99. Ja sam bio protiv toga da mi idemo na demonstracije u septembru mesecu. Ja kažem, ljudi, pa NATO nije mogao da ga sruši s vlasti, vi ćete demonstracijama da ga srušite s vlasti. Ja sam za to sam i spremao za izbore. 2000. godine su bili redovni, lokalni i savezni izbori. Ja sam sve vreme bio to, daj sada da se ukopamo, da radimo ozbiljno, spremamo izbore. I predsjedničke. Vanredno je Sloba raspisao predsjedničke. Sloba je raspisao i tu je napravio grešku. On je 97. godine izabran, imao još godinu dana mandata. Koji tada iz 2012. Pa, tačno. Ništa nije naučio. A nije imao ko da mu kaže. Da sam ja bio tu, ja bih mu rekao. Ja ga nisam mogao da verujem kada je raspisao izbore. Ja sam bio negde u kampanji, u pola izbora raspisao izbore. Ja kažem, Boris, ti normalan. Pa drugi krug ćeš imati 2 nedelje posle svih završenih izbora u Srbiji. Ko će izaći da glasa? Što se i desilo na kraju. Toma posla 1.400.000 glasova predsednika. 1.400.000. Tadić je izgubio
za 30.000 glasova pri rezultatu izbora. Saša Janković izgubio za 1,5 miliona. 2017. Pa... Evo, da nije tužno, bilo bi smešno. I onda, imaš proteste u Beogradu. Demonstracije. Koji traju do prvomajskih praznika, došao 1. maj, svi na praznike i doviđenja. Više ništa nije važno. Tako da, ti ne možeš na takav način to da uradiš. Jer, i sad ti imaš u redu iz ovih protesta, kažeš, ti si sve pokušao, ja razumijem šta, oni imaju sad, ne znaju kako da izađu iz toga. Srbija protiv nacije, niko više nije do toga, to se otišlo život neku drugu stranu, neke druge teme se otvorile, tu se stalo nešto na silu, pao kabl, katastrofa, ona tragedija u Vojvodini, u Bačkoj Palanci, gde je bilo, pao kabl, neko nastrada, onda to bude tema za demonstraciju u Beogradu. Tužno. Za kraj da te pitam, priča se o izborima, opozicija sad opet traži izbore, možda sutra više neće, ali... Pa dobro bi da ti kažem. Ali okej, okay, biće tajna, ili do kraja godine ili na proleće. Pa nije tajna da su izbori projektovani za proleće, to svi znaju. Jasno je, to i treba tim, da bude. S tim što to... S tim što to... S tim što to... Da se na njihovo mesto ja to ne bi tražio. Da se vraćaš u politiku na sledećim izborima. U smislu da se kandiduješ za nešto. Jesi gledao nekad film ono, on traži onaj grad Z? Ne sjećam se. Tamo po Brazilu dole negde traže on izgubljeni grad i onu civilizaciju nestalu. I na kraju tako i završi. On je negde, ono, pojedu ga neki ljudožderi, domoroci dole njega i sin. On je nestalo. Nekoliko puta se vraća ono britansko geografsko društvo, cela ono engleska ga slavi, on odlazi, više se ne vraća. Tako merite. Ja da zapravo da nađem politiku. Gde da se vratim? Gde da se vratim? Kako ja u to da uđem? Ja nisam otišao iz politike, otišao politika. Ja kad bi rekao koji su ključni problemi ovog društva, da ga stavimo na papir. Pa mi bi da postojimo kao zajednica, mi nemamo skelet koji može to da nosi, nemamo svoju unutrašnju arhitekturu, nemamo osim ni za jednu vrednost. Ni za jednu. Ja kad čujem kako Pajtić govori o Kurtiju, pa Vučić bira reči onda kad govori o Kurtiju. Za Pajtića je Kurti neki razbojnik dole sa Kosova. On nema osjeća dole da su ljudi odavde imali izbore, su izabrali svog premijera, izabrali svoj parlament. To ne postoji svest o tome. Za njih su dole, kad gledaš, za njih su šiptari divljaci. Tako ih zovu, šiptari divljaci. Meni je Vesna Pešić govorila kako oni nisu narod. Pa ja kaže, dobro, Vesna. Ovde je potrebno prvo onako... jedno otržnjenje koje jako teško ide, jer više nemamo substancu za to. Sjetite se vi, ne znam, Beogradskog kruga, ko je čuvao tu neku moralnu vertikalu ovog društva, da ima nečemu da ima za nešto da se uhvati. Kad dođe u Sarajevo, da može da kaže, ipak su dolazili neki Beograđani u Sarajevo. Ko je danas Žarko Korać srpske politike? Žarko je profesor u penziji, ima 75 godina. Ko je danas Nebojša Popov? Ko je danas Konstantin Obradović? Sad da ne nabraje novinare, ko je Slobodan Cerović? Ko je Vesna Pešić? A ko su svi oni u... Šte, gde je sad ta nova generacija koja je to treba? Zašto toga? Ko je Vesna Rakić-Vodinelić? Neki je ekspert pravnik koji kad kaže onako Venecijanska komisija stoji mirno i sluša. Ko je to? Gde su ti ljudi? Šta je to? Gde se to izgubilo? Što toga nema? Oko čega da... Kako to da... Znači, ovo potrebno je... onako... A do toga se ne dolazi slučajno. Znači, ti sad moraš krvavo da radiš. Ja sećam, bilo nezamislivo za LDP da izađe na izbore da nema pokriveno svako biračko mesto sa članom i sa zamenom za člana u biračkom odboru. Kad se raspišu izbori, u tom danu mi predamo izbornu listu, pa se uvek čeka onako na pečat, jer ove stranke koje su na vlasti prave dogovor, pa su uvek prvi DS i DSS, pa onda mi budemo 2007. godine prvi izbor LDP, mi smo broj 3. Gde ste se vi izgubili? Pa nismo se izgubili, druže, nema šta se izgubili, tu nema prostora za politiku. Nema, za mene jedino normalno bilo, znači 2016. godine raditi na integraciji demokratske stranke, Tadićeve stranke i LDP-a. I ja sam to predložio, napravljeni dogovori, čak i potpisan koalicioni sporazum da idemo zajedno na izbore.
ja se odrekao svih mandata LDP-a da bi bilo mesta za Demokratsku stranku, jer je Tadić utražio neku kvotu za sebe, nešto sa krajem, ja vam svi mandati baš briga, to mi nije važno, daj samo da integrišemo to. Srđan Bogosavljević pravi istraživanje, kaže ova stranka možda uzme 20%, Pajtić to razbija, kaže idemo s tradicionalnim partnerima Demokratske stranke na izbore, to su Ničić, Verko, izađu sa 5%, izađemo mi sa 5%, uđu Dveri, ugura ih ovaj američki ambasador u skupštinu, uđe Saša Radulović, to postane brod ludaka, sve ode do đavola, oni šizofreni predsjednički izbori, svi stanu iza kandidata koji nema stav ni o jednom pitanju koje muči ovu zemlju, ni u Evropi, ni o Rusiji, ni o ratnim zločinima, ni o čemu, koji samo onako njače o Vučiću, on ga omandari na izborima, razvali ga, posle toga dolaze gradski izbori, Đilas se vraća u politiku, razvaljuje sve druge stranke i kraj priče. 2018. organizuju oni proteste, jedan od 5 miliona. Najveći problem tih protesta, to ne može da govori Mirjana Karanović, jer je ona igrala, ne znam, ono, neku bošnjakinju silovanu u nekom filmu. Sjeća se toga. Pa šta će na tim demonstracijama? Džinovi srpske politike, braća Trifunović, koji se danas, ono, baš i briga, ne, to je ono bila jedna epizoda, čao. Saša Radulović, čao. Vreme za prošlo. Jedan od 5 miliona, čao. I samo su ostali naši životi ovde. Gde ti je, gde je, šta su te? Ništa, i sad, ajde ispočetak, ajde sad na izbore sa Vučićem. Ajde onako da mu, da budeš kikiriki na izborima. Da te iskida onako ko onako, jer on jedno pravilo nije uspostavio. Samo su, oni su brontosaurus, oni pasu travu, a Vučić je T-rex. Nije Vučić podelio frekvencije. Nego Tadić i Đilas. Nije Vučić bio suvlasnik Pinka, nego Đilas. Nije Vučić izmislio REM, nego su oni izmislili REM. Jedino što je došao T-rex, koji jede živo meso. I onda ih raskupus onako samo ih dokvatio. I raskupus, a oni se dobro potrudili da se to tako završi. I kako ćeš ti sad ideš na izbor? Oni govore jedna kolona, dve kolone, tri kolone. Ili brati izađe u Srbiju pa pitaj pa za tebe, za to možda glasa samo onaj što je vozio 6 km suprotnom trakom na autoputu. Samo taj može da glasa za to. Pa idi, da ti kažem, idi u Valjevo i reci da ćeš za to da glasaš. To Valjevo koje je naviklo na Dušana Mihajlovića, na Voju Andrića, na Odovu demokratiju, na Petnicu, koje se okuplja kod spomenika Belom gore na Povlenu. Znači, tu imaju ljudi neku kičmu, neku glavu, znaju nešto, taj Čačak zna nešto. Pa ne možda, ti znaš kakav je moj odnos sa Veljom Ilićem i mojim Mišom Veljovićem. Ali, Dveri su pigmej za Velju Ilića. Ej bre, Velja Ilić stigao do Medlana Olbrajta. Boško Obradović... I za malo je nagnao. Pa, sađgao, da. Sađgao. Da. Boško Obradović ima celonatu temperaturu posle pozivnice dođe u američku ambasadu na 4. juli. Od uzbuđenja. Tako da sad pričamo o tome. Čedo, drago mi je da smo razgovarali. Da, pa dobro, sam si birao teme. Sam sam birao, ti si odgovarao na svoj način. Da. Hvala ti još jedno. Ništa, što si bio gost podcasta. Vidimo se u sledećem nekom podcastu. Prijetno.